Und jetzt Fellatio. Grupa rozenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Ajde, Geri, jako se belda! Nema da prska, nema da prska. Mlađo, srećnih ti 5 godina našeg mukotrpnog, samopregornog. Tako je. Hvala. I tog ostalog rada. Hvala, dale. Hvala ti puno, dobri čovječe. Da sad bi čestitao ti izljubio. Ti Zoli pesmu. Da nisi skinuo gaći uz ovu pesmu, sad bi ti izljubio. Zoli ti čestitao grupom Mama Rock, kojima je pripomogao ovdje Goran Bregović. Kako ne, pa to se... Da bi bio kompletno, ono... Čuje se. Da Goran Bregović dolazio da, ono... poskida neke rifove za svoje buduće albume sa njihovih proba, ali I pomagao mladim bendovima, tako da. Odakle su Mama Rock iz Niša? Pa ne mogu da prepostavim. Još mi su neki bosanci, ali no. Đolo kaže da su... Ove, Mama Rock iz Niša? Drago mi je da duh starog Niša opstaje bez mene u ovoj emisiji, kaže Đolo. A znači su Mama Rock iz Niša? Mama Rock je verovatno iz Niša. Nisu možda sa Pasi Poljane, gde ekipa skuplja lovu... From the Dogfield! Dogfield, gde se ove, skuplja lova za Pixie stadion. To je jedini stadion koji prizna, kakav nacionalni stadion? Jedini stadion za koji prizna, pristajem da se uzme... Neću nacionalni, hoću socijalni da stadion. Da se uzme lova sa mog računa, to je Pixie stadion. Za Dogfield stadion. Stadion Pixie. Dogfield stadion. Jer futbol treba vratiti u male sredine gdje moj mjesto i tako treba zadamo treba za ovdje kad smo kod toga, ovaj dan Republike dočekujemo futbolskoj oskudaciji ili vero ili ne, naša mlada futbolska zajednica koja je začela prošle nedelje sa nevjerovatnim entuzijazmom se već suočava sa nedostatkom prostora za igru. Molim, što se dešava? Ne, čovječe, mi smo prošle nedelje upali negdje gdje smo mogli sad, ovo je teško da mi nađemo mjesto i termin, zauzeto sve čovječe. Nekad su ili kako igrate, drugi odustaju, kad vas vide. Vidjeli nas, kažu šta je ovo, šta je ovo, vade rezbarske lukove, iznad kole na nogu. Ono. To je početak ono kad, ma to nije, bre, to su tebi rekli da ne igraju. Znaju, ja sam isto to mislio. To kad kaže ono, vas isti, kao nismo imali probu, a imali bez njega. Ja sam isto mislio, kad smo napravili, znaš, pošto svaka ozbilja ideja mora da ima svoju Viber grupu, to znaš. Naravno. Kada ideja preti da zaživi, Viber grupa je logičan korak. Grupa je prvo sad nastaje. Pravimo Viber grupu. Da. Retarska futbolska federacija je verovatno napravila jednu podgrupu samo u kojoj smo sami. 100%, no ko što mi imamo ove admine kad treba da brišemo neke debile, pa, tako je ovo. A vi verovatno imate neku svoju. Zove se Bez Daško, futbol bez Daška. Da. Za sretniji futbolsko detinjstvo bez Daška. Sretni futbolsku starost. Vama, Republici i čestitom Vuku, želim srećan rođus. Hvala vam 5 godina. Srećan vam dan ovisnosti o nama. Ko bi rekao? 5 godina mi ovo ovako radimo. Mislim, ono 10 godina. Radimo 10, skoro 11, dobro 10, ovo je 10. Godina. Nemoj da budemo ako babi i dede. Uzo 13, pa ušao u 14, načeo 15, pa nije mogu se sve 3 godine. Znaš da babi i dede stalno to dode. Ušao u 13, a uzo u 14. Ili tako nešto, uzo 15, razmijenio banku, ušao u 2, mislim nije ni bitno. Opljučku banku. Ono što je bitno, jeste da smo dali ja već 5 godina ovako self-sustainable. Tako je, uz pomoć vas I to je jako važna stvar, tako da mogu kad se male ruke slože, sve se može, to je jedna stvar, a druga stvar, drago mi je da je iz jedan ovakav vikend, borilački vikend iza nas, da uđe u ovaj 29. novembar I našu petogodišnju. Jeste. Sve zajedno danas, se to poklopilo. Danas ćemo da pričamo uglavnom o nama. Da. Naravno. Danas negujemo duh pobune. Tako je, zašto smo tako cool, šta je to u nama što... Vi slobodno nas nešto pitajte, danas je taj Q&A. Možete nas hvalite isto. Danas se slobodno manje nas pitajte, više nas hvalite uz duhovite konstatacije, znači idolo pokloništvo, uvlačenje. Klasično, ono, a smo moćni. Srećan veliki praznik I vama I nama. Da čujemo ko je dobio erekciju u subotu, ja. Srećan je onaj kog je kita budila. Kako ne? Daj da te pratim I da kako ne? Pa bila erekcija. Kako neće biti čovječe kad čovjek spava, naspava se. Da, samo jednu Viber grupu imamo, pa nećemo valjda da pravimo duple gde tebe nismo stavili. Hajte, molim, sad ti pada na pamet. Imate rođendan kao Feniks, sve najbolje. Da, imamo pravi rođendan I imamo onaj dan kad nas je udario autobus, ali smo preživjeli. Znaš ljudi kad slave drugi rođendan? Mi smo kao Tito. Tito ima svoj rođendan, 25. maj da bude dan mladosti, a ima pravi svoj rođendan, dječaka sa sutle. 7. maj. Tako da mi to nikad ne znaš. A I ne znam kad je... Kad su došli roditelji nas da nas prijave? Kad smo mi krenuli emisiju, kad su nas roditelji prijavili? Evo kreće prvo pitanje, ala ovaj, kako se zove, Beogradska hronika, Bane Vukašinić. Kome je od vas ovih 5 godina brže prošlo?
Pa, ja mislim svakako Mladenu. Tako je, kako ne, o meni, meni srećen, je mnogo brže. Srećen dan kad je rođena ova fantastična emisija iz jajica. Da. E, ovaj, refren ove pesme treba da vam bude nova špica. Misli se na Mamu Rock. Mm-hmm. E, nije pošteno da se smijemo I krvarimo na pesmama starijim od 20 godina, naravno da je pošteno. E, danas je dan Republike I Daško je popio malo na profilu Fatić Berina I Daško se seća njenih obloga. E, sreće vam peti rođen, hvala što postojite. Sreće nam dan Republike, Jugoslavije I dan Jeste. Radio Republike, smrt fašizmu. Tako je, ćemo slušati malo Flash for Lulu. Da sam ja e, može, ajde, Decline and Fall. Može. Decline and Fall! Kakav band, kakva stvarčina, Flash for Lulu, sjajan band koji jako volimo, koji ima izuzetnu životnu priču iza sebe, prosto neverovatnu I ko voli ovaj band neka pročita. Mađo, šta je sponsor tvoj dobrog glasa, pa malo se lečio preko vikenda? Puno nisam se nešto puno lečio, ali sam ovaj, ispio čajeve, eto, to je to, inače Čovječ. I dalje sam, slušaj, ovo... I dalje sam zatrpan pilićima, ako to Mađo, mislite. Kontaš da smo mi 1250 puta ustali u šest samo u zadnjih pet godina. Znači 1250 ustajanja u 6. Mm-hmm. To je bukvalno tome prevodu, tome kao da smo ne znam. To je kao zatvorska kazna. Ne, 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 još malo pa ćemo ako sve ovo kad se sve ovo završi. Da sam ubio nekog pre 5 godina sam zgazio na pešačku prelazu, sad bi već odrobio I izašao bio slobodan. Koliko dugo čovjek. Smo Koliko dugo je trajalo služenje vojnog roka u... Staroj Jugoslaviji, prvo na početku? Ne, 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 u starom Rimu, mislim 18 godina, je li tako bilo? Pa mislim tamo život se zvao još I vojni rok. Ne, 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 imao je tačno ti vojni rok, kad završiš to služenje, dobiješ ako nisi Rimljanin, dobiješ pravo državljanstvo I dobiješ pa, komad zemlje. Znaš da ima ona epizoda Asterixa, mislim da kad, mo, kad počinje tako što ovaj deli zahvalnice sa komu. Pa zavisi u kom periodu Rima, verovatno su oni imali to, ono, imali su oni kao profesionalno pričamo... vojsko, a I svako je garant bio vojska. Ne, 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 bilo je period, pa dobro, u kom, zavisi u kom periodu pričamo pa, o zlatnom dobu Rima. A vojska je, ovaj, mislim, bio vojna, bila, vojska bila obaveza također. Mislim da si, mislim da bi išlo nešto 18 godina, lupam. Mi sad deset, ovo je deseta godina ovaj, našeg pleg, pre, radio pregalaštva, ali, ovaj, ali pet godina solo. Tako da je to isto interesantno. 5 godina našeg malog kolektiva. 5 godina od kad smo ušli u, kako smo ušli u kombi I počeli da emitujemo program, a ovaj Krieger nas proganja. To tako izgleda. Ju, kaže, ne, ne, vojni rok bio 2 godine, za Bornaricu bio 3 godine, da, moj stric služio 3 godine, mm-hmm. to je nekad tako bilo. Yes, 30 godina mladen je bio vojni rok, čovječe, znalo da bude 3. U Rimu 30 godina. Da, da, srećnih 5 godina online rada. Mm-hmm. Tela bi da uplatim članarinu preko bančine aplikacije, ali bi treba ime osobe na koje se vodi OTP račun lupiti što god. Možete, sajte bilo koje ime. Za ne znate, najzabavnije je to kod, kod aplikacije, kod mBankinga, što možete sve da lupetate, osim broja računa I poziva na broj I onog modela. Sve ostalo lupetate I uvijek stigne. Dokle god imate tačan broj računa, stigne onom kome ste namenili. Koje glasu Maju Zelac, druže Daško, kako uspevate da sa ogromnim penistom ustajete u šesti I bivate uspešni? Pa šta da kažem, penisti kao su kao moje deca. Penisti su kao moje deca. Ne, velika, velika stvar I to je, kako je rekao, velika čast ali velika odgovornost. Velika čast ali velika odgovornost. Tako je, reći nekoliko floskova. Pred, ba, naravno, da. Pa, utakmica je bila puna pen, pa, čovjek se nagne na jednu stranu, da. Kreveta, da. Ako je već velik kao što si priča, onda da. Se to nagne na tu stranu, lakše ustaneš ustaje, prirodno, da, privučete sam na tu stranu, udriš mačku u glavu od toga I tako. Ovaj, 17. Godine Rimljani ti nađu ravne tabane I izbacite iz vojske. Ravnu stabanost. To je tako skroz Asterix ime, ravnu stabanost. I ne daju ti na kraju ovaj, taj komad zemlje koji si treba da dobiješ. Da, aj mi komad zemlje. A to ti kažem, dobiješ ovu ovaj, glinenu pločicu na kojoj piše da si vlasnik tog I tog parčeta zemlje. Tamo I tamo I onda nastaviš da živiš još pola godine dok ne crkneš. I dalje vodim s 10.000 ustajanja u 6, tek mi je 46 godina, sreća pa mi još nije otpao mlečni penis, to mi daje volju. Bravo, mladi ste, svaka ljudi čast. Moji, kako, dočekalo nas je jedno mokro, ali ne I kišno jutro, napolje je padala kiša celu Prijetno noć. Prijetno je jutro. Nije počela je juče popodne, koliko znam, a završila je negde jutro su. To je znači, ja, meni onaj osjećaj da znam da pada kiša čak I ako je nimalo ne čujem. Znači, za 6 zatvornih vrata kad krene da pada kiša, čovjek bolje spava. To je zbog mačke. Kako se to zove? To su, pa zato su za šest čuvali. Gledaju sa Patrick Svejsom. Naša povezanost sa svom vodom. Sa Patrick Svejsom. Sa Bruce Willisom. Sa Bruce Willisom. Kad Bruce Willis spava između šest zatvorenih vrata, jer u šestom čolu je prepoznao I see the rain. I see the rain. Awoke people. Ove, tako da je nas je dočekao to jutro, ja sam malo se ove, u pekari naslušao zvuka pesme,
Ajde gospode podari nam Marija. Znači ona majko mila je od Vardara pa do Triglava, tako sa. Ali matri kako ne poludi od toga. Ali ona mora da drži tu svoje to ludilo, razumeš, kapiram te ljude. Ona mora da drži. Mislim, no, isključuje se to tako pro normali se ona. Ajde gospode podari nam sunca. A lakše je sve tako, razumeš? Lakše kad ti isključimo. Kad ne isključimo mozak, nego kad kažeš da je neko drugi to sve već odredi. Čuš neko drugi je već sve odredio. Nema, jasno šta ti on imaš više. Jasno je, virus da. To, virus upamti. Znaš kad slušaš ljude koji ono, kako ti kažem, ne bi da budem grozan, ali ono... Budi, budi. Rođen znaš, dan je, danas kako je ono, čovječ, da ono, osnovna škola bila na drugoj strani ulici, ono, nisu baš išli često, ono. Kakve kreću tu ono mudrosti. Nema, jasno je, cilj je da se smanji populacija. Ma cilj je da se smanji populacija. Cilj je da se smanji populacija. Jer je da se, i onda, a s kojim ubeđenjem pričaju te gluposti? Pa ne. Jel vidi, virusi pamte. Znaš, virus pamti i onda, kako virus pamti, jebem ti mater, ono, znači ono bude ono stvarno, sad ću ti sipati ove topljene čvarke na glavu, ono. Ovo što dok još kuvaju tamo. Ono. Aj mi objasni čime virus pamti. Čime pa kurcem pamti, ono šta? Čelije virusa, drugo moje omiljeno. Ne znaš ti, prijatelju moj, poznato je da, i onda kreće glupost. Poznato kao je. Što se zna. Kao što sam upravo izvedio iz dupeta. Kao što se zna, ovo što smo sad kao što se zna na internetu kod jedne babe. Koja je to napisala, da, i onda kreću budalaštvo. Nema, rekao je meni, pazi, to je jedan čovjek, on je bio lekar, i onda kao, da, on je bio lekar negdje. Ja poznajem, moj komšija, njegov sin radi u Americi. Komšija koji je bio lekar u Smederevu. On je radio u James Bond Steel njihovoj, i on kaže kao, da tamo ima mašine za sterilisanje Srba. Znaš, jedan moj prijatelj kreću. Koji je bio lekar u Smederevu. Ja kao ću da sebi da pitam, zašto si rekao da je što je važno da je bio u Smederevu lekar drugo ono kao pošto je bio lekar zašto misliš da daj ne težini kad kažeš lekar u Smederevu si kao wow si useru znaš a u šta je sad tu stavio bio lekar u Leskovcu ne bi on ništa verovao nije tako jako da, ne bi on verovao ali lekar u Smederevu to je nešto drugo ono. No i ne znam majko tih glupih nepopravljivih ljudi to je meni jasno nego kada su lekari antivakseri e njima bi jebo mater pa, to je baš sluši, došlo, lekar antivakser bila i lekar, to treba došao lekar kad im tercira ono što baš treba im ono znači ubiješ. Treba oduzeti diplomu odma mrš nazad na fakultet iz početka sve pošto ništa nisi skontao la ja sam samo sad ćeš ono ja sam samo u fazonu ovaj kako bi volao za ovo što pričate sad ćemo ti tući ja uvodom u anatomiju i to serijom dok vas slušam mislim kako bi bilo dobro smanjiti populaciju znači pošto ono kao to kako bi to bilo super eto nemoj tako i onda ti objašnjaš daješ njemu kad ih slušam misliš u glavi kako bi bilo dobro pustiti malo prirodu da radi na vama ono da dobite sve benefite prirode i prirodnosti on narode narodnosti možemo pustiti prirodu od Kande Kođi i Nebojše pamti virus uđe u kompjuter i zapamtiti podatke od banke pa kaže nekom drugom da digne sve novce da tako, virus, tako radi, tako pamti virus moram da vam priznam da za ovih 5 godina u vrh glave 10 puta nisam slušao uživo au jebote, ti si baš ozir pa ja mislim da i ja 10 puta nisam slušao uživo za ovih 5 godina sad da si tu recimo nacrtao bi ti sat na ruci za ovo, pošto nemam da ti poklonim ja neki klinički sat da ja, nikad pa ne gledaš na nacrtanom satu čestitam legende na godišnjici da trajete još 10 godina minimum i da vodite program iz vaše prave domovine Švedske naša prava domovina Jugoslavije inače shvatio sam da ja radim konstantno od 2016. Pre toga sam sve nešto nasumično random srećan peti rođen samostalnosti bigus i dikus i kada shvatim da sam i ja isto toliko godina ustaju 6 pa i ranije dođe mi da se lepo obesim kaže Paja pa iznem lekaru Smederevo samo ako on isklipa hitna pomoć Smederevo nadam se da ga znate mora bi da se prisjetiti hitna pomoć Smederevo mora bi se prisjetiti ali sigurno znam pošto ako je da. Ove, kako si proveo Kendvi? Vikend bio dobar moram prisjetiti prvo bilo je tu ovi, bilo je loženja jel da o tome ćemo prižati u narednom satu to je bilo posebno ove, kako smo se ložili kako smo decu upisali u Dragan Milovanović Crni osnovnu školu na. Što Dragan Milovanović narodni heroj Milan Dragan Milovanović Crni. To je jedna stvar, a druga stvar, gledao sam posljednju sezonu ovog ludaka Curb Your Enthusiasm i jako mi je, jako sam se smejao, znači baš je, mislim ja pratim tog ludaka dugo vremena, ali taj Larry David stvarno je ono imbecil i jako je duhovit i super su mi sve te Super mi što radi emisiju koja ide na HBO, a otišao u Netflix. Pa da. To je tako dobro. Pa da, dobro. Zapravo, da, tamo ga čekaju najugroženije manjine na svetu da ga ispitaju. Zato što ja sam prošao jedan taj
kao pitching za seriju gdje isto tako su sedeli ljudi koji kao ti kojima ti trebaš da da saopštiš šta je tvoja serija i zašto. A ti imaš američke probleme, oni tamo moraju da vokuju. Njihovo mora da bude I politički korektna, a tvoja treba bude džiberska da bi prošla ono. Ne, tvoja treba da bude nikve. To oko mene, to kod nas to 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 ja ne znam šta, šta pla pali, koje je pravilo, to više ne mogu. A da se dogovorite, se utalite to. Ne, ve, ma nije ni to. Čak nije ni to. Nisi ja taj nivo. Možeš da si iste I da si ta ta fe. Možeš da piješ kafu Beograd, to je jedino. Drugo može Jebati. Njihove fele. Da, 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 ovo je malo drugačije. Ovo sada ovi ovde, ovde je super to prikazano zapravo kako, na koji način se ovi biraju glumci, za šta moraš da lažiš, kako se svi lažu I mažu, svi, svi buđe I, I prave ne bili došli do svega. I to mi je super, super epizoda. Tako da, eto, to sam gledao, to je bilo interesantno, još nešto je bilo zanimljivo. Pravio neke svemirske brodove od duplo, kocaka, jeo dobro I napravio sam jedan dobar tart od, od kruške eto to je bilo znači jeo onako zdravo I pomoš kako se mesinu jeo oh. ja mesinu jeo majko bože no, there was a slaughter this weekend mađo a bilo je boga mi sredi velikog sređivanja kuće pronalazio sam različite stvari iz, iz, ispod dečjih kreveta I sastavljao ovaj lego koji se raspao. Stanu u kom niste još ni 6 mjeseci, već imaš vekovnog đubreta. Pa nije vekovno, nego je to de, znaš ti kako, ti ne znaš stanu koji ste volili do monte, ono. Ti ne znaš kako autić padne dole I istog trenutka nestane ispod kreveta. To je fascinantno. Odbije se od noge, ja to nisam vidio, ja sam mislio da, da to ne postoji. To je fascinantno kako nestaju kad nešto, kad treba to kako fizika udesila da kad nešto da. Treba kad prospeš nešto ako prospeš nešto prosečeš ga po šest stvari nešto što prosečeš pre sada neverovatno ono... odbiće se I nestaće istog trenutka znači ono to je prosto neverovatno a klinci naravno znaš ono kad, kad dok se okrenu vide drugu stvar koja zasvetli zaborave gde su ovo ostavili tak da. Padne između kreveta Sfrake, I tako tako da sam ove, I vadio sa kuplja bila je super moj život je mladen za vikend ali sam bio bolestan to nisam nigdje išao sve vreme sam sedeo u kući I izbacivao ove pilice što bi rekao drug ženja pilić piju ovaj moj život je mislim težački život klanje I pijanstvo ej to bilo sad za vikend klanje I pijanstvo mlade ne se napio za za zato tebe voli glava prijetno mi on ni napio se mapa sve pečene krvi I sve ja pečene krvi sve ja pečene mesa tog svežega svežeg pečenog mesa to dobro majko mila kad sam pio kad se baci na one e a super je pazi moram ti kažem ove godine kad si bora da liječi moba pečena mesa bila moba varijanta kao našo socijalističko klanje a ko ti sve bio socialist slaughter Ko ti sve bio? Pa, ja sam išao kod nekog, razumiješ, pošto nemaš, nema to, ideš kod onog koji ima uslove za to, koji ima opremu, koji ima, koji ima celu onu skalameriju, znaš, to je čitava. Pa išao kod ovog komšije, kako se da, kod Zlaje, kod moga Zlaje. A dobro Zlaje. E, a Zlaje, dobro bio u bolnici, Zlaje, ovaj mi smo bili u Zlaje, ruke u džepovi, nadgledaj, pošto, znaš, čovjek voli naviko da radi. Da. Sti, videti čoveka, koji je ovisnik o radu ne, kako da ne može da radi kako ja, to je ono jako kako veliko muči ja a to je kako gledati tebe da radiš on je bio svuda to je kako gledati nas koji mrzimo da radimo kako radimo pa, e, tako gledati čovjek koji voli da radi kako ne radi je isto ista muka isto teško ali kako je bio smiješan I znaš bukvalno kao mačka oko ono svuda je bio da vidi sve svuda on I onda, onda to je tako dobro zato što mu se radi a ne znaš kako krene pa onda, onda krene nešto podiže ne diraj znaš tamo su mu I sinovi kao ne diraj ćale ne diraj znaš ono, on ne može, ma šta vam može, ovo ne može ništa, ono. Ali je, ovaj, bilo je dobro što smo, ono, znaš, mlađo, kako se, opravo da se zahvalim našoj vezi iz Švedske na onim začinima. Znači, napravili smo ovako, kulen je bio, znači, ste napravili švedski top, to mi reci. Švedski kožni top, pa za napred. Kulen je isto, mislim da sad onaj kulen prošle godine sad još unapređen, sad mislim da sam ove godine sad u odnosu na onaj prvi, sad imamo onaj tačno. Znaš sve ono, poučen iskustvom staro kulena dotego sam. Prvi kulen davno zaboravljen. Dotego sam ga, ali ono što je najluđe, što me zapravo najviše radovalo bilo. Prvi svinjokolj ko zna gde je. Ovo meso određeno za kobaje smo izdelili na 4 jednaka dela. Kako se deli meso na 4 I onda dela. smo ovaj sve bukvalno čovjek sve začine kojem je poslao sam iskoristio sve. Znači, bilo je, napravio sam I onu, kako se zove... Spravio odmjer, nispretero. Sve kako treba, znači, da. Dobio sam reju put koja, sve živo. Koja količina kurkume ide na... Išla je, ne, ovdje su, ove što sam dobio za švedske su gotovi začini. Znači, koji nemaš, su, šta? Pa ima za, po vrstama kobasice se zove, imaš za bratwurst, imaš za salsiku, ima za onu, kako zove, onako, ova, poljska ona kobasica, što zvuči kao kohiba, ne kaže se kohiba, nego... Zaboravio se kako se zove. Uglavnom... Žbljužnja. A ne, uopšte, baš ima neko špansko. A, onda nije Poljska. Ne mogu da se setim... To su španski Habsburgzi doneli u Poljsku. Setim, ali tako, znaš, I onda sam slušao najlepšu svega, ostalo je dono sam kući od ono kada stavljaš ono za puljenje. Što ostane za pečenje. E, ono da je tu gde je pucalo crevo, pa od svake pošaka,
I kad izađe pod svaki pošak jedan sto nakupi onu jednu ne su čuvena fašire. Čuvena. Se napravi antifaširana šnicu. Da, ja juče znaš kakve su antifaširane šnicu. Kakve su antifaširane bile, ali uglavnom najbolje naravno za šta služi za jedina dobra stvar zbog čega onaj glupi gadni sladoled kvatru postoji je da u njega pakuješ čvarke sarme I mleveno meso. Ono pa pokoje. Dobro, ide uz neke kolače kad ga onako izvadiš pa staviš sa strane ako neki tartić, znaš tu kuglu sladole da, da, pre, da staviš preko tople da zalada, da, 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 da zaladi e, ta jedna, onako sam do vrha napunjena još sam dono kući, sad ću da premoj čufte su upaću da ih od te smese za kobaje ću da premoj čufte pa da u paradaj sos u paradaj sos mi život je čuftanje na, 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 na. Što čovjek između klanja stigne I da se opije dobro, jesi, on, jesi uspada odspavaš pre podne jesi mu džemper za klanje Nisam ja, imam ja svoju opremu za već, već sam stari, ovaj, kako imaš se skorali napred. Ono. Ali imaš svoje svoje ja, bolan, godine? Da sam već imaš Ratko Mladićev, ko šta super, imaš? Super, imam, imam, ono, ne, imam neku staru jaknu. Imaš maskirano, te svinja ne vidi. Da, da, imam, imam tu, ovaj, mnogo je pričovače, a ja to jako, što, što, juče, juče, e, juče sam sekao 25, ovih, ma nije 25, 20, 20 ne prijatelj. Zašto je nož? 20 kilo, znaš kako se ošte nož, ja super što je, ovaj, Doštač. Jedan od tamo nazočnih je zaista profi mesar, znaš, radi u Beču to I onda doneo, Bečka škola. Bečka škola, znaš, dobra maš, dobre mašine odatle doneo, dobre I za oštrenje, I za mlevenje. I onda se škola, kad se ima dobra oprema. Znači sve ono, sve kao, znaš, tradition, ali sa onim... Sa Plazi, oštari kobrijač. Sa dobrom opremom, razumeš, I kad čovjek zna da radi. I onda ali kad ti, je... a kaži mi, ste prljili ili ste šurili? Koja škola? Su, pa, mislim da je kož, mislim da kožure se nešto I ne sjećam, znam da sam nasekao, pazi, znaš da koliko ne volim čvarke, ali sam u duhu zajedništva. Sveka. Valjda 20 kilo, ne masnoći. Ne znači, jevo, kad su dobri čvarci, kad se ne volim, ne volim čvarci, nikako. Nikako ne volim čvarci. Prvo ti kažem, znači, ne meni, meni je muka tog mirisa kad se pravi čvarci, baš mi je onako težak. A, dobro, ne mislim da si inhalio. Ali uče je toga bilo da škoko. Kad se završi sve to postane. Ne, su, su bili čvarci. Ne voliš li sitne duvan čvarke? Nikad nisam imao lepo duvan čvarke, to moram da probam. To možda što sam zato što si ih pušio. Pa ih, pa ih, ono bilo ono sa sve prelivanjem mlekom čvaraka. Znači, imam da varijanta sa mlekom. U, da, da dobio taj miris. Sve je bilo dobro, da. Ima se može sa znači, mlekom. Krenuo, kaže, kaže, otkud ti, kaže, prešvarke. Otkud ti kao što radiš ovo kao, ti, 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 ti uvek nešto, ti uvek nešto kao mitinguješ za masnoću, kaže, ne znam, brate, ponelo me atmosfera. Nije, o, matorio si. Kad sam krenuo na sa dobrim onim oštrim nožem da fronclam ono, znači, još stati jebote, zaraza, samo ide tamo. Sledeće, sledeće je da počet ćeš da jedeš čvarke. Neću, neću, ne mogu, ne, nekako mi nije, ni juče, ne mislim, ni, veliki, nisam ni jedan. Ne mislim one velike, ove, I banatske, mislim one male, znaš, nisam one ni jedan juče, tek, tek, ali voliš pogači sa švarcima, ne? Pa, volim oni vruće I to ne slimanske pijace sa jogurtom. To, to je ono kad sam, kad sam jako gladan, onda to grunim. Pa da, pa da. Pa što se napio u subotu. Je, pa sam mamura, slimanske pijace. Pa, mrtve, pa mamura nišu da, ove, kako se zove to, da, da pravim ove kobasice. Ješ li sam bio vesel? Pa zavljamo, Suci se napio. Majko, mila, kakav, kakav sam narod od čoveka. Baš sam bio fazon. E, sad sam. Ako sad nisam narod, ako sad ne razumem narod, nikad ga neću razumeti. Hajde, sine, reci, sve po redu, majici I sestrama. Kako dođe do drugi? Alarm sa mlađim I Daškom. O, sjedi dole, sjedi dole, simpatično sjedi dole. Kabanos se zove, da, ta, Kabanos se zove, ta poljska kobasica, hvala što ste se setili. Tabanos. Tabanos, Tabanos, da, da, bilo bi se prosto da imam negdje, nemam, nemam dobru, ovaj, nemam dobru pušnicu za, za to, za malo, male količine da se to radi, ali trebalo bi da, Ali šta ne napraviš sebi u ovoj... imam, imam ja pušnicu, nego sad mi je imaš, za samo to mi je... Ne, ali imaš... A na hopu bi mogla napraviš. Pa treba da napraviš. Ali opet kad će, morate neko stalno da kontroliš, ovaj, bolje uslužno odneseš. Ne, ima to, da, da, da. Ima, ovu šunku sam prošle godine nosio u, u, kako se zove, u Šimanovce. Ima profi, ova, bukvalno... Ne se bliže majkom, ako ima u Irigu I na Hopovu, sigurno ima neko. A ova je bila baš dobra, neka, onako baš prava profi, moderna. Dobro, mi su kod nođe u Maglicu kod Da ne kažem digital. Pa prav, radi lik profesionalno. Da, kako je to dobro. Ostaviš šunku kao da ostaviš dete ono na školovanje, znaš, kao da ostaviš ga u internatu pa se vratiš posle šest meseci. Sve je to jako, ali niš nikad nisam ostavio šunku na tako dugo. E, da, da, da. Mi smo ostavili kulen I kobasic, kobasic sam, to kad treba sušiti to malo dana veću, ali za ovo, za ovo, ali bože male količine samo se kaže da je u masu sam podelio na, na četiri različite sad neki se dime neki se ne dime ali jedva čekam svi se dive au kaže super da ti je bilo jasno objašnjenje prijetno salsika se izgovara salsića što znači kobasica na italijanskom jel da jeste da duvali veši kod igrate futbala s njome Ove, moja baba pravila tog mesa za kobasice male ćufte za pa da to je to je za, za paradajz najlepše to je za paradajz pa da. Će biti u DM shopu limited edition Daškov kulen može, za sve koje uplatite malo više možete dobiti kulen uvijek. Na danas je dan Republike I stara kaže Dragane zatvore prozor pa gušit ćemo se.
Ovej, još malo da, da uživam. Juče se busta u ambulanti na Voždovcu, bile tri sestre starije od 70 godina, vjerovatno zato što je nedelja. Kaže, naučni saradnik u Institutu virusologije i imunologije imena, imena Gamaleja učestvovala u razvoju Sputnika V I AstraZeneca I ona kaže da se treba vakcinisati. A, cura, cura, neči. Prvih pet godina je slušalcima najteže sa vama, a posle ćemo se navići već nekako. Lako je nakon pet godina. Ove, slobodno nastavite, neka poruke stižu sa svih strana. Drug Galeb nam čestite isto. Hvala, Galeb. Kaže, srećan rođendan Dan Republike I narodna solidarnost na ulicama. Nije loše za jedan ponedeljak. Apsolutno dobar vikend za nama. Da, da, da. Ove, ajde da idemo sad u prošlost, pa ćemo postati u društno političke teme. Ajde, ajde, ajde. Dogodilo se na današnji dan. Gledaj ovu spravu. Znaš što je pošto mi stane posla krudi? A, šta je to? To je raketa za sušenje. Banatska, vidi kakva je sušara I, I pušnica. A, unutra ubaciš I da, kako da. Se to kači, matori? Tako 120 visoko. Evra. Kako se tu kači? 120 unutra? Evra, pa unutra verovatno ide na visidu. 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 Izlako recimo tri bure, što jesu zapravo tri bure, ali ima jedno. Tri bure, to je jedno na drugo. To su tri limene bure, to je jedno na drugo I ide, imaš tu neka nešto. Ali vidi, pogledaj kako ima butan bocu ovdje, kako, kako je dobro. Ma, odlično napravljeno. Kako je dobro, 120 evra bude. A kup, to prodaje neko, to je da, kao pravljeno. Da, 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 pravljeno, pa ok, nije loš, to nije ni skupo. Nije loš, ne, uopšte nije. Ali kaže konta da nije baš večno, ali mislim. I niko moraš tamo biti stalno. Šta, jedno četiri godine. Kontrola je problem, nije problem četiri imati to. Četiri sezone nek ti odradi I isplatila se. Ma moraš tamo da budeš, o tome se radi, da kontrolišeš. Ne možeš ostaviti, ti se tako suši I da odeš I da se nikad ne vratiš. Se vratiš posle nedelju dana. Ne može, znači mora svaki dan kuća traži slugu, a ne gospodara. Izvinjam se. Ove, trebalo bi, ove, dale, moj što se tiče ovog, da sam te da kažem, danas je 29. novembar, jako je dobro, kao nisu to bez veze komunisti baš 29. novembra formirali državu, jer su znali da će tada se kolje. A ne, ova ekipa dan primirja, pa im meso po zelenu. Naravno da su znali da se kolje kad su u sred klanja I formirali državu. Tako je, znači sve to je jasno. To je bilo kao da, ali, ali ćemo u miru klati svinji, a ne jedni drugi. 29. novembar, 333. dan godine, kraj godine imamo još 32 dana. Yes, može se reći, stvarno malo je ostalo. Yes. Ostalo je još. Pa, te pitam. A pa, već, slušaj. E, sad si već zeva. Si razmišljao da ćeš na najluđu noć? Hmm? Za najluđu noć idem u mesto koje se zove Radinci. U radi, mali ili veliki? U mali Svi Radinci. Svi idu veliki. Ne, mali Radinci, da, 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 to je dobro zajebano mesto. Tamo se buše gume kad se ide u šuljam. Tamo se tako kad se državno poslu, ide u šuljam, jako se plaši e, šuljam, malih Radinci. Da, on the road to Ljamšu. On the road to Ljamšu, da. Danas je 29. Studeni. Vidi, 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 internacionalni dan solidarnosti s palestincima I dan SFRJ. Meni tek 1777. 1394. Kada je? Izvolite, kolega. U Han Yangu, koji se danas zove Seul. Danas se zove Han Pjesak, Han Yang. Započeti su radovi na izgradnji palače Gyeng Bong Gung. Majke mi zjeba se. Gyeng Bokung se zove. To je vrata... zvuk, onomatopeja zvuka izgradnje. Kling, klang, klong, deng, da, dang, misli, ding. Dok gradiš palaču, čuje se taj zvuk. Kamen po kamen palača, zrno po zrno pogača, djeca su vojska najjača, setimo se. Ili čuveno zrno po zrno jedinica, kako rekao moj profesor istorije, Zrniću, koji nije znao ništa. 1777. Zrno po zrno jedinica. 1777. Uh-huh. San Jose, osnovan kao El Pueblo de San Jose de Guadalupe, što je prvo civilno naselje ili Pueblo u ovom delu Kalifornije. Znači prvo mesto koje nije bilo neki garnizon ili nešto nepo, nego pravo, pravo. Jao, kako je bilo prava, lepo u San Jose. Što bi se reklo, mjesna zajednica. Moram pričati o tome koliko je meni bilo lepo u Kaliforniji. Ajde, ja temo, ono, ajde, meni, no, pet meni, minuta odvojio, sam odvojio za to. Ta lepota San Jose, ali ipak najlepše, najlepše Ove, najlepše je guziti u New Yorku. Ne, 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 na, najlepša stvar, na, pokušam sedim koji mi je najlepši grad ove, Kalifornije, ne Carmel, ne, svakako ne, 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 ne grad ne. Kome Clint Eastwood bio gradonačelnik, ne, ne mislim na njega. Mislim da mi je, ove, kako se zvao negde, ove, one mali gradić, odakle je Peralta, onaj, onaj znak. Pavel Peralta? Da, da, da. Santa da, da. Cruz? Ne, Santa Cruz, Santa Cruz mi je najlepši. Santa Cruz je posebno marka skejtova. Santa, Los Angeles. Santa Cruz mi je bio najlepši. Znači, to je to što sam tamo video. Taj jednog dana ćeš ti sve znati, a ja ću ići.
Znači, to je prosto neverovatno koliko je to bilo lepo. Znači, to je, da. Santa Cruz mi bio onako, mogu reći, to je ono my kind of town. Izvolite kolega dalje. Kad ideš, kad ideš u Ameriku? Jebem ti sve da na proleće. Slušaj, ja skopljam pare. Ajde, idem na proleće. Ja to je rešeno. Ja ću otići u Australiju, da mogu da govorim da, da, posle da. Toga. E, Amerika ja, jeste, ok, Amerika, proleće, ljudi su bili vili. Međutim, Australija je nešto. Zapamtite moje reči, proleće 2020. Mogu bi ja sad odma. Ali neću po zimi da idem. Hoću New York kratkih rukava da Ne, moraš ići kad je malo, sve jako ladno. Pa da, bez veze, sad tamo si. Juče sam se baš čuo sa drugarom iz New Yorka, kao treba da ide nosi da pere vešu. Tomu imaju oni snow storms i sve živo. Ali ladno je, ladno, brate. E, ja ću zato na proljeće, da se, mislim, znaš, da doživim New York na pravi način. Ma idi, bre, čovječe, ja ti kažem... To je rešeno. Vidi, zabavite se dve nelje bez mene. Otićiš na proleće, ja ću reći, nije New York, ono što New York leti, mislim, moraš otići leti. Ne, otićiš i na letu, kad turim, ovaj, kako se zove, kad turim ovu vizu u Sošpa. Samo da ti ja, meni prijatelji. Samo da Daško u Njurk ode, ludila ja, među. Ništa, morat ću da zovem u ambasadu da ga prijem kao terorist, da ne da mi vizu. Onda kažem, jebo mamu, šteta kako što ti ne ide, on džubre, pa ide, on džubre ga potkaza, govno ljudsko. Ove, 1781. brod za prevoz robova Zong baca živi tovar u more da bi polagao pravo na osiguranje, jao majko, mi gledali, tabu. Gledali smo seriju Tabu, da, 1830. izbili novembarski nemir u Poljskoj, to je zbog ove kobasice Cabanus, koje nije bilo, bo nestašice. 1847. Vitman masakar, doktor Markus Vitman, njegova žena, Narcisa Zec i još njih 15 ubijeni i time počinju indijanski ratovi. Da, to je ovaj, verovatno neki od napada na belce, na doseljenike. 1847. A u tim ovim, indijanskim ratovima ističe se Sandy Creek Massacre. Mm-hmm. Ovaj, volonteri iz Kolorada predvođeni Johnom Chivingtonom masakriraju 400 pripadnika Čajena i Arpahova u Sandy Creeku u Koloradu. To je, mislim, genocid nad starosedeocima Amerike koji su sproveli beli doseljenici je trajao dugo, ali je u tom nekom 19. veku ubacili su petu brzinu, da su to bukvalno bili malo, to su bili pokolji. To je bila kompilacija zla, naš, to je, no, tamo, to je bila, nije to bilo samo masakriranje, to je prvo zaražena ćebad, kombinacija sa alkoholom i sve, genocid nad starosedeocima, traje bukvalno od kada je došao beli čovjek, sa istočne obale krenuo ka zapadnog, čistio pred sobom ljude koje je tu zaticao, otimo im zemlju i ostalo, ali se radi o tome da je u 19. veku to dobilo ono neku vrstu, kako ti kažem, mislim, to što su radili indijancima u drugoj polovini 19. veka, to je bilo, ne znam, to se može uporediti samo sa ono sa istrebljivanjem neke, ono, nekih životinja. Pa do tako su ih oni doživljavali, sa jezivo. I koje ljudi doživljavaju kao štetočina, bukvalno kao, to je nešto najljudskije. 1877, Thomas Edison demonstrirao... Pre toga i ovaj... Pa zašto sve živo u indijanskim ratima bilo na današnji dan? I Sandy Creek, i Vitman, ovo je bila osveta, verovatno, i Midok rat počinje bitkom izgubljenje, Modok rat, da. I Matica Ilirska menja naziv Matica Hrvatska, sve je u indijanskim ratima. Nije, nego verovatno su počinjali na taj datum radi osvete ili moguće, tako nešto, da, što nije slučajno. 29. To je dan posle Thanksgivinga, kao 28. smo dobri, kao 28. slavimo to što smo se lepo združili. Sekli smo ćurku, sad sekli sečemo jedni drugi. A sad sečemo vas, ono. Da. I Thomas Edison demonstrirao svoj fonograf po prvi put i smo rekli šta je pustio Mary Had a Little Tako smo očekali pustiti. 1890. Meiji ustav stupa na snagu u Japanu i prva dijeta se sastaje. Tako je, prva dijeta i to je bila kakva? Znači, Atkinson. Paleo dijeta. Samo mesec se cepalo. Pa da. U West Pointu, u Saveznoj državi New York, Američka mornarička akademija pobedila Akademiju kopnene vojske sa 24-0 u prvoj utakmici američkog fudbala između Army Navy, da, čuvena. Tako je, čuvena. Ono, kaži mi, ćeš ići to da gledaš. Ja, sad ćeš od američkih, kultnih američkih stvari ići da pogledaš. O, pa ići ću da vidim. Ti ne znaš kako se maže. Moraš otići na Thanksgiving trg u New Yorku, znači to je jedna stvar. Thanks for giving me. Tako je, onda ove, još neke stvari. Moraš otići. Mlađe, ja stari jadnik, ti ne znaš koliko sam ja puta Google Earth-om prošetao.
ti ne znaš moje tužne, jadne, usamljene večeri šetnem New Yorka u mojoj sobi. Gde da. Šetam... To sam ja radio, uđem, nisam otišao. Znaš. Uđem, no, uđem. Znaš šta, bolje, to sam da ti kažem. Bolje ne otišao. Bolje, ne, bolje uživo nego šetnja Google. Ma čuo sam, ne, pretpostavio ne, sam ne ja, da znaš. Pretpostavio sam ja. A, da, ali reći ću ti samo neke stvari. Reći ću ti nekoliko stvari da bi da te iznerviram. Vidi, ako postoje, ja ću ti zapisati spisak stvari u New Yorku koje moraš da vidiš. Kad ješ kao, govori ti jedna opšta mesta koje ti... Najluzerski što sam ikad uradio u mojim Google Earth svetljama u New Yorku, kad sam prošao celom dužinom onog, znaš, onog nadvožnjaka u francuskoj vezi. Kako ne? E, ja sam to pišao, idem pa gledam gde se koja odvaja ulica. Baš se pravi, sramota me. Ja sam tako LA-em iš koji nisam mogao da idem. Ja sam baš bio LA. Nisam stigao. LA je, LA im je jako kao, ne znaš šta, nisam mogao od San Francisco, od Chad Hodzea, od Santa Cruza da i od Carmela. Da mogu da posjetim samo LA ili samo da. San Francisco, ja bi išao San Francisco. San Francisco je ipak, jel mi Pedri, mi ove, kako se zove, ljudi punkeri, volim, punkeri volimo da odemo u San Francisco. Ako biram, da li ću da idem na mesto gde je sniman policajca petlavog Beverly Hillsa, ili ću, kako se zove, Harija Callahana. Ili ću ipak gledam Harija Callahana ili neki drugi film koji su San Francisco, koje ja ne volim. Biram, recimo Bullet. Ja mesto u Americi koje ću posjetiti ne biram po tome gde je, nego kolika je svetinja koju branim. Svetinja koju branim, tako je. 1899. Osnovan je španski fudbalski klub španski, katalonski fudbalski klub FC Barcelona. Išao sam tamo gde se u prvom delu prljao Harija prevrnuo autobus ekskurzija. Tamo sam odlazio, ne znam da ti kažem, da obiđem to mesto. Neće staviti 20 metala zaredom, pa to ti. 1915. Vatra uništava većinu zgrada na ostrovu Svete Katalina u Kaliforniji. Mm-hmm. 1929. Američki admiral Richard Byrd postao prva ptica koja je slatala na južni pol. 1933. Održano drugo zasedanje javno. Rekao 41. upravo. Šta ga Kadinjaču. 29. novembra. Pa, jeste, jebote, to je bilo, da. Tad je kraj, taj slom bio, da. Da, kad Injači se odigrala bitka između Jurečkog radničkog bataljona i nemačkih okupacijenih snaga, izginuli su svi borci radničkog bataljona, štitići osnovnicu vrhovnog štaba, koji se povlačio iz Užica ka Sanđaku. Ja mislim još tri dana da smrdi ruke na smesu za kobaje koje sam mesio, jer mislim mi je u dušu. Uvukao ti se taj, da. Tolik sam bio srećan kad sam posle 6 sati oprao ono naranđasto s ruku da... Ali miris je tu. Da, vidio, ako ja ću ti reći jednu stvar. A pravi kuvar večito ima začine u levoj ruci, ocat u desnoj ruci. Pravi kuvar začini ruke tako što stavi samo ovako iznad tiganja ovaj šako jedno 5 minuta. No, večno ima taj miris. Naravno. Pravi kuvar. A iz usta beli luk. I to je ta kombinacija. To je čovjek sam polica. Čovjek polica za začini. To je ono začin. Da li znaš da na današnji dan drugog svjetskog rata 44. Albanija oslobođena od nemačke okupacije? Ne znam. Ali 44. da, to si rekao i Alfred Blalock i Vivian Thomas vrše prvu operaciju da bi ispravili sindrom plave bebe. Šta je to? Plava beba, plava to beba. To svake godine pitamo, ja mislim. Ja znam da ima ljudi, oni srebrni, ljudi srebrnog tena, on to se zove Argirija, ali ne znam šta je plava beba. Da nije to možda nešto kad Porfirije. Se... Šta je plava beba? To je neki nedostatak kiselnika. Pa to si logično si zamislio. Da se poplaviš da se gušiš. 1945. na trećem zasedaju javno je u Beogradu. Službeno ime Demokratska federativna Jugoslavija, promjenu federativna narodna republika Jugoslavije i to je bilo sve do 63. kada je nastala socijalistička federativna republika Jugoslavije. Ja sam se sinoć uspavao uz ono presmešnu epizodu indeksa u pozorištu kao obrnuta uloga Srbije i Amerike. Koliko je to smešno. Ne, to je Kapitalistička federativna republika Amerika, to je jako smešno, izvini. Ali kada slova američkih pozdravlja kaže svih naših rasa i rasnosti. To je stvarno presmešno. 47. Generalna skupština Ujedinjenih nacija izglasala podelu Palestine između Arapa i Jevreja. Da, danas je međunarodni dan solidarnosti s Palestincima. Korejski rat. Korejska je 50. 38. paralela, dogovoreno da bude granica između... 38. paralela, iz tri dela ponovo ćeš biti cela. Tako se pevalo. Voj Koreju iz 38. paralela, ponovo ćeš jesti mortadela. 1952. Eisenhower ispunjava obećanje iz kampanje time što putuje do Koreje da bi video šta može da se učini da se prekine konflikt. Taj rat, boga mi, traju tri godine skoro. I tu su zapravo, to su ratovali Amerika i Kina preko Koreja. Da, i Rusija malo isto. Može se više reći Rusija. Pa Rusija, da, ali i Kina. Kina je više bila tijelo dok je Rus bio... Dok je Rus bio motor. Motor, da. 61. Merkur, Atlas 5 lansiran sa N8 šimpanzom.
obleteli zemlju dva puta I srušili se nedaleko od obale Portorika. Pogibe majmunče. Mm. 63. Lyndon Johnson uspostavlja Warrenovu komisiju da istraži atentat na predsjednika Johna Kennedy-a. DC-8 na letu se srušio ubivši pritom 118 osoba u avionu 63. 63. opet Kanada lansirala satelit 67. Vijetnamski rat američki ministar odbrane Robert McNamara objavljuje svoju ostavku a 75. Bill Gates prvi put tura čip u vakcinu a kaže ako Bill Gates prvi put koristi ime za mikroračunar software da. U pismu Paulu Allenu. Paul Allenu kaže vidi danas sam moj Microsoft ovaj, konačno umočio u nečiju matičnu ploču tako, i mogu ti reći nije ko što se priča. Kaže sjajno. 1981. Neko obala Santa Catalina. A, 81. na današnji dan, nedaleko od obale Santa Catalina, 43 godine stara Natalie Wood udavila se nesrećnim slučajem. Šta se tu zaista desilo? Ja kontam da ona da tu bilo neki, da tu da nju neko ubio. Mislim da je to bila neka ona party gone wild, da su oni tamo nakoksani kreteni. Znaš da je suđenje bilo nedavno ponovo okrenuto. Christopher Walken imao neke veze s time. Christopher Walken je bio na brodu. Da, bio, ja mislim da čak bio, kako ne kažemo sumnjičan, da je bila istraga nad njime vršena, da je baš bio... Mislim, ja kontam da je to neka ono, kokainska orgija gone wrong I da su tu zaštitili nekog bogatog I moćnog koja je nju zapravo garant roknuo. No. Mislim, ne vjerujem da se tako, tako pala overboard, ono da je bilo tu malo... Uopšte ne znam šta je bilo mislim, tu. Dekadentni Hollywood, majku I mnjinu. Što me nisu zvali. 1982. Sovjetske invazije Afganistana. Generalna skupština Ujedinjenih nacija donosi rezoluciju. Ujedinjenih nacija po kojoj sovjetske snage treba se povuku iz Afganistana. Sjećam se onog filma kad svi dođu, kad dođu s onom jedrilicom, s onim brodom, pa svi poskaču I u more I zaborave. A ne su film, njih dvoje u vodi, ceo film. Svi bre, šta njih dvoje? Skoče u vodu I zaborave da kao mladi razuzdani zaborave da spuste merdevine I podave se svi pomiru po istini tam događaju. Je li tako bilo? Da, napom mora. Ono su poskakali u vodu da, da, zabore. Nisu spustili a užas bre, beba umrla na brodu svi ono svi su pomirali niko nisu prije se spasao a užas znaš kako se naježim kad nas kad je nešto sa broda uvijek se sedim toga to mi je uf a ti kako jezivo pa jezivo ti kako da zamišljam baš horor ne možeš ništa a kaj, pa ne možeš ništa I doviđenja grebeš po čamcu dok taj kule jedu užas bre ono, 1987. Južnokorejski Boeing 777-115 putnika članova postaje pao iznad Burme pa onda, kaže, u Bahreinu je uhapšena žena koja je priznala da je severnokorejski agent postavila eksploziv. Avion prema nalogu vlade da bi bilo nemoguće na olimpijskih igri u Seulu 88. 89. Osnovan benda Test Repa, on je tačno. Ne, on je osnovan koga? U maju. U maju 22. maja je osnovan. Ima netačan osnutak Test Repa. Zovemo Radulet da mu prijavimo. Da ode na današnji dan net da ispravi. Da. Ja moram ti pustim da ima dobrih pesama ovaj Radule, ovaj novi napravio. On je njegove tandrkađe I slično. Ne, odlični su njegove. Ti znaš da on sa sinom sad svira? Pa znam, naravno. Pa da, pa sad oni njih izvoje zajedno prave stvari. Ne, nastaje zlatna doba. Radule I Sinčina imaju svoj studio. Znači, to je idealno. Idealno. Nek svaka stota stvar koju snime bude dobra, pa će biti puno dobrih stvari. Šta ćemo od ima dobrih poslom je par komada. E, a ove, kako se zove, 2017. Slobodan Praljak, Hrvatski ratni zločinac izvršio samoubistvo u sudnici prilikom čitanja presude. Stari je popio malo. Živeli na zdravlje. Tako je, ovaj ispijanjem otrova cijanida što mu je zaustavilo rad srca. Kad sam za tog govnara čuo, nije u redu kao što se sprdi s tim. Šta bre nije u redu? Šta nije u redu? Ako to nije u redu, ratni jebeni zločinac, đubre, ono bukvalno definicija ljudskog govneta, se ono telo još da ima kao završni čin pa ispod prejadan, ono. On je bre ono, a što je najgore, on je. Ako ti ako mi za njega on je sve me to, ako mi za njega nađete ono pristojni ti onda stvarno ono daj bre njegova ekipa srušila most radovanje, u Mostaru radovanje smrti zlikovaca je moje osnovno ljudsko pravo Džariš Kokir Španijel u 8 sati I 4 minuta e nije New York jedna ženja kulen kata osušena prvi puta New York City za Božić ludilo Agnostic Front CBGB ajde marš bre ajde marš me nervir ej ja kad sam bio najveći ajde šta mi se obukalo se car uboli me nožom pokreću e, znaš da bila kad sam bio u New Yorku da bio e, tad je bio zatvoren već CBGB ne ja sam bio zatvoren ali je bio veliki koncert hardcore bendova nijedan mi nije zanimao stavio sam ispred kluba ako svirali su empty. svirali jedno pit ono bendova gde se ja I Gro razilazimo slušalački da. Znači, ali, a to, kako,
ona pet koju on voli. To se ode, voli. Čisto kao što odeš, nemam pojma, kao što bi ni mene zanima country Mas, koncert. Vratio ali otišao na country koncert u Mas, Teksasu, ne, razumeš? Ne možeš da razumeš šta će veze šta se desilo. Ja sam, mi smo ceo dan pešačili tada. Ja nisam mogao. Na kraju sam legao u Central Park I ležao na klupi, inače tamo ti kao u Jugoslaviji, možda ležiš na klupi, ja znam, ništa se ne desi. Da će pandur jesti ćebe. Da nesti ćebe, da I parkira bicikl na tebe, koji isto ne zaključa. Ove, nisam, jednostavno smo bili preumorni. Bio sam u Poljskoj četvrti tao, tada I jeo žurek. Znaš šta je žurek? To je kao burek sa, sa žužuvom. Nije, to je neka supa njihova, žuta od jaja I ne znam čega. E, sreće rođena, trajete ko SFRJ. Sorry, ja sam spavao, sreća godišnjica. Pa onda ovako, ovaj, je li išao u San Marcos I hoćeš li I ti ići? Pa onda ovako, dale. Da li su tvoji Google Alert usamljeni u noćnim satima u Pnjurku vidio nekog lika kako zaviraju u knjižaru zatvrnu I gleda koju će knjigu da kupi? Ne šta ja vas pitam, se sretnete vi ono nerdovi što idete po Google Alertu, možda se sretneš sa njim? Pa ne možeš što ti u Google Alertu ne vidiš uživo, vidiš neki datum. Ja sam rečio, šalim se, pa vidite istog datuma isto, pa se sretnete. Tačno možda vidiš, tačno možda vidiš. Koja je doba godina, uglavnom. Ne, nego možda vidiš red važnosti za kompaniju Google. Recimo, kada šetaš Google Alertom Novim Sadom, uglavnom šetaš 2014. Godinom. Da. Znaš, ono gleda moja ulica koja se užasno promenila od 2014. Kako izgleda sve drugčije. Novi Sad Baš jako se promenio 2014. Na gore do duše. Ti putuješ I Google Earthom I svojom ulicom. To je jedna dijagnoza. Pa prođem da vidim šta ja sam. A treba proći vidjeti kako izgleda. Pa ja u svojim manječkim, kako bih rekao. Za Google Earthom želja da te mine. Pa ne, nego ja u svojim manječkim nekim tamo nadziranjima I izračunavanjima često konsultujem u usluge tvrtke Google Earth. Hvala. Kad počneš sebe da zamišljaš New Yorku s maskom preko usta, to znači da si sve bliži odlasku. kaže, pravi kuvar je začin. Pravi kuvar je začin, čovjek začin, tako je. Koks zlo, da su bili naduvani, naručili bi hranu na kuću I sve bi bilo okej. Plavi ljudi, odnosno baš plavi štrumpovski tren se javlja kad dolazi do incestuidnih mešanja ljudi. Najpoznatiji u svijetu su Blue Fugits. Neki iseljenici u Ameriku 19. Veku su živjeli u nekim tada vukojebinama. I otada je uopšte naziv plava krv, to dobro nije ništa dobro, to je incestuozna pojava. Ja sam vidjel svog druga kako izlazi iz auta na Google Earthu, uslikalo ga kako izlazi iz auta. To je slatko. Meni se nešto nije ništo kad sam išao za USA, nego sam morao, jebi ga. Čemer hval. 1797. Rođendan, imaš neki bolji rođendan od mene? Samo malo, čitam sam još poruke, pa sam se nešto zabezeknio. Ajde, možemo. 1581. Mm-hmm. Kad je rođen Nikola Krajačević, Isusovac I pisac. Jeste, čuveni, Isusovac I isac. Čuveni jezuita, šta znate kolega o Nikoli I njegovom životopisu? Što bih vam rekao, mm-hmm. Nikola Krajačević. U Hristu kralju. Isusovac, ili ti kako mi volimo reći jezuit. Rođen je 1581. Kao što ekran kaže. Trebaš gospodnje malo da protužiš. Da malo protužiš. Leta gospodnje. Leta 1581. Kako leta gospodnje kad je zima? Majko. Ne znam ništa o njemu. Više dobro. 1762. Može. Pierre-André Latreille, francuski zoolog. Latrin. Latrin! 1797. Gaetano Donizetti, italijanski kompozitor. Šta je reći o Gaetanu, a da već ljudi sve ne znaju ljudi? Bio je čuveni italijanski kompozitor opera. Umetničku karijeru započeo kao kompozitor simfonija, komornih I crkvenih. Međutim, rekao je, brate, nema do ovih simfonija leba, idem ja u opera. Sad svi furaju opere. Kasnije je pevao u Gaetano Donizetti tribute bandu, jer je to mnogo popularnije. Još bolje, bilo je mnogo popularnije. Ali da ti kažem, on je rekao sebi to kad napravo kaže, vidio, tri simfonije nema para, sad se ulaže, zašto tada je naprednjački režim u Firenci, je jako puno davao para da bi kompozitori ne bi se bunili, oni su im organizovali opere, znaš, I kompozitori su onda masovno... Novogodišnje sviranje trgu. Tako su nastale opere, recimo miris kiše u Firenci, greh njene snajke I tako. Mm-hmm. 1799. Amos Bronson Alcott, američki pisac Alcott I edukator. 1803. Rođen je Johann Christian Andreas Doppler. Doppler, austrijski matematičar I fizičar. Da čujemo. Čuveni Dopplerov efekat.
koji je ovaj kako bih rekao, to predstavlja prividnu promjenu frekvencije talasne dužine talasa koju doživljava posmatrač koji se kreće relativno u odnosu na izvor talasa. Što zna svako? Pa mislim ne treba ali, se relativno u odnosu, nikad se ne kreće relativno nikad, u odnosu na izvor talasa. Može uzgaziti nešto. Znači jer to je to, jel to dobiješ dozi do takozvanog Dopplerovog efekta. Da, najgore kad se nadopaš efekta, ono da, pa te onda da. Tako da, ovaj, mislim da sam zaslužio da prođem. 1803. Cineska carica Kisi, ovaj, mogla bi da se opere. Cineska carica. Gottfried Semper, nemački arhitekt. A znaš li Franca Miklošića? Kako ne? Slovenskog filologa te lingvistu. Kako neće, od Franca Miklošića imam sve njegove knjige. A znaš li Luizu May Alcos? Spisateljicu 1832. godišnje. Ne, ali recimo 1847. i Svetislav Vulović, koji, srpski književnik, pozorišni kritičar, istoričar književnosti i akademik. Drag mi je kao Sir John Ambrose Fleming, fizičar. Na današnji dan Alois Dravec, slovenski etnolog. Ove, Nelly Taylor Ross, političar kinjenja. Julius Rab, austrijski kancelar. E, on je Boži Rab. Julius Boži Rab, austrijski političar, nepoznati kao kancelar Austrije. Ali znadeš gospodina Vilijema Tubmana, predsjednika Liberije, velikog čoveka čiji rođen se desio. Ne, ali znam za Busby Berkeley, američkog reditelja. Zatim Duška Radovića, 1922. Pesnik, pisac, novinar, aforističar i radio i TV urednik. A da li znaš Đorđe Vukadinovića koji nije mucavi faš? Ne znam, zašto si prešao preko Duška Radovića ovoliko? Zašto imao sam pre njega još Duško Radović meni u životu uticao. Ja najviše ja volim njega, kad kaže, tucite svoju decu. Da, kad počnu da liče, da prestanu da liče na vas. A to nisam čiji, ja znam samo tucite svoju decu, izgleda neko otkino bio na rednu stranu. A, se dopalo, tuci, nisi do kraja. Meni se dopala izreka, tucite svoju decu. Meni se zio, tucite tuđu decu. A ovako, još bolje, to je još bolje, da. Tucite tuđu decu kad počne da liče na vas. Na vašu. Duško Radović, ja ne znam, ja se sećam, znači 10 godina je na radio Beogradu bio ovi, njegove emisije, ja se sećam idem na posao trolom, radio sam u Vixu, radio sam ja, u Vixu. Ja sam radio u Geo Remontu. Svako jutro ono. A izmišlja moje firme. Ja sam radio u elektropoljoprivredi. U Beogradu. Ja sam, ovo kad se setim, ja sam radio u ovome, u Magnohrom porcelanu. Ja sam Walkman kupio sa radijom zbog njegovih emisija. Da, i onda krenem to, krenem, zeleni su autobusi stavim. Još bili. Zeleni bili su zeleni autobusi gradskog saobraćajnog i ja krenem pravo iz Manježa u Kotež. Da, trči mi se zelenjaka, uzeo sam vruć burek kod Mustafe i onako ulećem unutra i ono kaže, kreće moja emisija. A ja sam tad radio, inače ne znam da li znaš, radio sam u Jugo elektro poljoprivredi. U Jugo elektro remontu u Kraljevu se radi. I sećam se sa Dušanovca idemo ono ja Urke kešamo se na tramvaju. Da. Ono, sa radija. Sa radija piči. Duško Radović kaže jebem ti radio i kuća mu što ovako radi. I onda su ga ugasili. Su ga ugasili. Znaš, ko je bila posljednja? Imao je neko... Ne, mora za kraj. I onda ode na utakmicu Partizana. Onda što to jako ono urbano. Ode na utakmicu Partizana i kaže ah, što mi je drago što mi radim za Zvezdu. Dođe i kaže, Sise i Zvezdo, leale. Znači, Duško Radović. Duško Radović, rekao, Sise i Zvezdo, leale, u potpisu Duško Radović. Kako bi to bilo dobro? On je to smislio, Sise i Zvezdo. Jeste, on je to rekao, da, to je, malo ljudi zna da su njegovi stihovi. Ma njegovi stihovi, da. Ove, šalimo se, bio velika faca Duško Radović. 1927. Vin Scully, baseball komentator. Tako pričam. 1929. Renata Umanski. Ja zato ne razumem bejzbol. Kako volim ja Renata Umanski? Ja ne razumem bejzbol. Zbog Vince Scullya. Zbog njega, zato što je on tako inače. Renata Umanski, rođen 29. Renata Umanski, jedina prava Šilovička koju ja priznajem. Znači, ako bi trebalo se pojavi Šilovička, da bi moralo biti Renata Umanski. Znači, na rođenje Jakuješ Širakuješ. 1932. Diane Lane, glumica, pa zatim John Mayall, blues, prelazi preko Diane Lane, dobra i kao mlada, dobra i kao stara. Da, na naši dan rođenja je Matija Blebećković. Mantija Blebećković, jeste. Mantija Blebećković. Najproganjeniji pisac. Najveći disident, čovjek koji je usled komunističke represije kao četnički sin. Nikada leda u svom viskiju video nije. Seo jul 1974. pio viski bez leda. Da. U klubu književnika. Isti dan rođen je i Kurek Derašković, srpski književnik i političar, osnivač srpskog pokreta. Aže me, mladene! Vuče, čestiti. I znaš da sam ja jedan neobičan četnik. Da sam ja četnik, jedan građanski. Građanski jedan četnik. Četnik koji, da se dražim barjak vije, sve bi bolje bilo.
sve više liči na tipa. Kako je, stariji, sve zaboravljate. Sve Vuk Drašković ovaj čud ne menja, ali politiku, ali mišljenje menja. Ali politiku da. Znate za čuveno Drašković dlaku ne menja, ali mišljenje da. Mm, 47. Petra Kelly, nemačka političarka, pa 49. Gary Shandling. Oh, legenda. Čača komedije. Pa Jeff, jeste. Glumac, komičar, režiser. Joel Ethan Coen, režiseri, producenti, pisci, braća Coen, čuveni njihovi filmovi, recimo onaj, pa onda onaj drugi. Tako. Odlični su svi filmovi, braća Coen. A nisu ba neki oni dosadni? Koji ali su dosadni? Ne reći koji, baš koji me zanima. Šta ti do... Pa reći koji je, pa baš me zanima koji ti dosadni. Ja što sam gledao, svi su dobri. Ali to je jako čudno kod filma, to što je dosadno ne znači nije dobar. Aha, pa dobro, možda namenski dosadno. Baš dosadno je bio ni Serious Man, to se sećam da dosadno. Pa mi onda bilo, dosadnjikavi su filmi, ali su dobri. Dobri su filmi. Huy Mandel, glumac. Ej, Mirko Kodić je harmonikaš. Čuveni harmonikaš, da. Dobro, nešto za koje sam čuo ovdje. Tom Seizmer. Gina Lynn Olin, ja. Gina Lynn Olin, sjećaš nje u Baywatchu? Ne. Ona se zvala, kako se zvala njen lik, Neely. Neely se zvala ta spasiteljica. Ryan Giggs. Katarina Dimitrijević i Laura Marano. Da, ajmo na umrle. Papa Grgur III, 741. Umro je Klotar, franački kralj, 561. Klotar Klateus. Da. Filip IV. Lepi, moj ovaj imenjak. Tako je. A onda... Se zove Filip isto, da. 516. Giovanni Berina. Sve moje srednje ime je Giovanni Berina. Giovanni Berina. Fatić. Giovanni Bellini, dale, pa onda Thomas Woolsey, sveštenik engleskog kralja. A Claudio Monteverdi, skladač iz 1640. Ne bi preskočio nam ni Marcella Malpighia. Znaš Malpighieva telašica? Kako neću znaš. To nešto, dete, to su neki bubrezi, ili tako? Malpighieva te neke... Izgleda kao bubrezi. Ja, ne znam da se nalazi. Ja mislim da ima vezi s bubrezima. Marija Terezija 1780. Tako je, Marija Terezija Kisovija poznata Valburg, po tome Amalija Kristina. Prva je turila lift u svoju kuću. Jesi čuo da je to opet puno ime? Moćno zvuči. Da. Marija Terezija Valburga Amalija Kristina. Markus i Narcisević, to su ovi svih roknali. Pa onda, Vojn Popović, poznati kao Vojvoda Vuk, četnički komandant u Balkanskim ratovima, to su oni dobri četnici. Rekli smo, Natali Wood nas napustila. Kako pogledajte koma počinje koji izgleda kao Momir Bulatović, umreć od smeha, umro je 1924. 1986. umro je Cary Grant. Sam de Grasse je umro 53. A da li znaš da nas je za uvijek napustio Erich Wolfgang Korngold, kompozitor? Evo je Marija Jurić Zagorka, ona je poznijemlju bila grička veštica. Marija da, Jurić Zagorka. Kako se nje bojim čak. Ona je njen autobiografski roman Grička vještica o tome kako je spaljena na lomači 1957. Jesi ti rekao da na današnji dan preminuo i Živojin Pavlović? Da, Zepo Marks, najmanje poznati brat ovaj Marks, koji je ispao iz ekipe. George Harrison je umro na današnji dan 2001. E, Zuko Džumhur. E, Zuko ide u sve, Džumhur ide u sve, Zuko. Slušate Daško i Mlađu na ultra kratkim, tankim i mekanim talasima. Da li ja pričam o našoj iskustvu? E, mi se nešto pričali, pravo da vam kažem, a da se vratimo u ovu tužnu stvarnost. Da. Čitaj malo poruke dok ja malo pripremim sebi rahoma za... Diane Lane, the ultimate MILF. Dobri, Diane Lane, čovječe. Zašto Duš Kraljić sa svojim slikama nikad nije nasmijan? Zato što je teško. Što su komunisti nisu davali? Zato što svako jutro mora da ustane u pola pet da bi vodio jutarnji program, naravno, tako zato. Je. Ja sam radio za elektrojajce. Opera pred isključenje. Pa kaže, ako je zutak u mojeg grada u bloku u Beogradu na Google Earth je iz 2014. Mm-hmm. Kaže, da li odgovori mi na pitanje o delfinu? Jebi ga, negdje ti je nestalo pitanje o delfinu. Izvini. Ne znam što misliš, ne mogu, baš stigam sve da pročitam. Vrati ga. Trudim se. I li snijeće da gostuje malagurski u topnijurskim pričama? Kao dokaz dugog stanovanja preko žene i sin na Street View u sred Danske, čemer hval. Opa! Bravo, svaka čast. A stanovanje preko. Aha, to, da, ja da, imam, ja kontam da malagurski, da malagurskom više ošte nije važno, niti ko će biti gost, ni ništa, samo mu je važno da se to vrti.
Razumeš? Evo, među slušacima imate čovjeka koji je u Njujorku stvarno spavao na klupi u parku. Plodavac me ispalio, poslodavac me ispalio, nisam imao gde. Kad sam došao iz Srbije, probudila me porodica pataka. Ej, kako slatko. Ej, da, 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 jesi u Central Parku? Gde si joj ispalio? Pa, na klupi, možda smo na istoj klupi. Možda smo na istoj klupi, da. Tamo gde si ti, nije bitno, ovaj, ja dok sam, kad sam ja 4 sata pešačio, jednom te istom ulicom i na kraju sam morao da legnem i da odmorim. Slušaj ovo, evo čovjek ima najbeskorisniju kolekciju nečeg na svetu. Šta? Imam sve brojeve srpske reči. Ako nekom treba zbog aforizama. I seci samo čotliće, molim te, i uknjiži ih. U ove, mislim, u koriči ih, to sam te da kažem. Ove, sad mešam srpsku reči veliku Srbiju. Na pola meni se pričao mi uletao neki rumunski FM, brale priče ko mlađe, već sam pomislio da se prebacili na program na manjinskim jezicima. To kasnije ide. Ove, a znači neko ko je bio u Njurku gde oni mlađe razmenjuju utiske, da Daško samo sedi u pozadini i ti tužno jeca. To nije pa bili fun. Su oni i Galeb su ovdje bili. Pričali zajedno, da, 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 da. Već je bilo to kad je bio Galeb, to je bilo jako dobro. A dale kao, pa dobro, eto, kao i ja sam ovdje, mogu i ja nešto da pričam. Ju, evo aforizam za današnji dan. Republika Jugoslavije nastala u jajcu, a alarm sa Daškom i mlađom iz četiri. Ovej, ajmo da vidimo kakvo nas vrijeme čeka. Samo da stisnem ja, znaš da neću, kupam se. Za vikend sam slušao Frežinski bazen, želeo sam se da čujem tu pesmu, zaborio sam kako ide. I onda sam ovi želeo da čujem. A, evo ako, što se tiče vremenskih prilika, Subotica 3, Sombor 3, sveže jutro, može se reći, ali ne nešto jako strašno hladno. Novi Sad 5, Zrenjanin 5, čak nije bilo Struginga kod mene, ne znam kakva je situacija diljem ove naše zemlje. Ali pa kakav Struging na 5 stepeni? Ba, ne znam, dobro, negde zna biti mikroklima oko zgrade, pa da se malo smrzne. Loznica 4, Mitrovica 2, može, tamo gde je Kec, može, bude i Struginga. Loznica 4, Mitrovica 2, Valjevo 4, Beograd i Kragujevac 6, Mevska Palanka isto, toliko Veliko Gradište, Crni Vrh, Dvica, svuda promenljiva oblačnost. Joj, ljudi, što meni spava. Mm-hmm. Nego, ovo svečarska atmosfera, veseli svi, pa me ponel... Negotin 8, Zlatibor 2, Sjenica 2, Požega 4, Kraljevo 6, Koponik Nusmidanije, Nusmidanije, Kuršumlija, Kruševac 7, Ćuprija 6, Niš, Leskovac 7, Dimitrovgrad i Vranje, po 8, negde se cedi kiša. Da, promenljivo oblačnost. Znači, jedna komplet bulja od vremena. Bulja od vremena cijele nedelje, ali pazi, četvrtak čak 16 stepeni i kiša. Kiša, odvratna kiša. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Evo nas u drugom satu, 8:31 i dale, ja moram ti zapohvalim današnji kurir, konačno jedan korisni poklon. Šta je to? Što je super? Iz ove nešto trak. Protiv omikron sloja, daj vam. Iz ove trak, dobro. A koliko ima? Koliko ima? PVC tape, vidi. 2 metra, koliko ima? Ima jedan za 3 metra. 3 metra, okej, okay. Ne, dobro je, zato što mesto... PVC tape. Kad se ovaj, cijepite da dom na to mesto zalepite ovu izolir traku da, i da po... čip. Da izvuče čip, to zato služi. Dobro, izvuče čip. Evo, sad ću ja da ti vidim kako izoluje. Evo, svet se zatvara zbog nove mutacije virusa, omikron stiže, ne mogu više stvarno. Ono. Omikron soj preti Srbiji. Afrička varijanta korone registrovana u 8 evropskih zemalja, stručnjaci strahuju 30 mutacija na spike proteinu, otporna na ove sotsko vakcine, Pfizer elita bezbedna. Pfizer elita bezbedna. Pa, Pfizer elita bezbedna. To mi reci. Sirotilja kineska, ruska, ovo je uvijek na udaru, oni s tim njihovim destilovanim vodama što su primili, šta će si roći? Veliki serijal kurira Vlaška magija. Sad će biti Daško magija, ne mogu više. Katabaza. Katabeza i katamaran. A, kaže ovako... Doktor Kohn, novi svoj dokaz da će virus opstati stalno. Dobro, naravno će opstati, ali se vraćati. Nećemo umreti od omikron sloja, obećavam vam, bit će sve u redu, samo se vakcinišite sa vakcinama koje postoje i bit će sve u redu. I šta smo imali? Imamo bre čovječe, imamo svašta. Vikend je bio baš buran. Pa naravno. Ja sam juče morao sam juče jako dobro da se umirim da bi mogao zaspim. Ja sam imao ono srce u grlu od besa. Znaš, još sam se... Ja znam. Jebi ga, šta mi je trebalo da gledam televiziju pred spavanjem? Ne treba to, treba to ne treba. Posle klanja, samo oprat ruke. I ovaj njuškati svoje prste koji mi rišu na kombinaciju začina i belog luka i tako zaspati. Ali ne, ja sam morao da vidim šta gde ima i ko šta ima da izjavi.
i jeo mi pas Malter. Ostanite uz nas da malo sagledamo vikendima što imamo novo, kućemo, šta ćemo I tako. Jesi, ovaj, jesi izjavio sućut, jesi učestvovao u žalosti Ani Bekoti, jesi izjavio, umro mrka, jesi čuo? Da, umro je Mrković. Sve manje, ovaj, kako se zove, još su ostali Baki Anđelković, još jedan koji govori, Sliška par je Srbije. Sve Sliška, da. Sliška. Slušajte najbolji srbijanski jutarnji program Daško I Mlađa za cijelu hrvatsku obitelj. Za cijelu hrvatsku obitelj. Moje ime je Doma Mislav. Da. Ja, kraj sveta će, ja se dobro osjećam. Pravila grupa Arjen. Vidim kako dobro Blic ignoriše ovaj događanje od vikenda. Ali su sad ima. Upozno skroz ignorili. Ili su napisali da su kriminalci iz redova opozicije I ekstremno levičarski fašisti blokirali saobraćaj narod da ne može da ide da vidi lepote Srbije koje Vučić popravi. Slušaj govnarstvo. Aktivistkinja pokušala da sakrije da primaju novac od Rockefellera. Eto, to je. To je slušaj, da, pitanje je šta je bi vest. Bilo da jebem sutra mater, antivakser ili bilo ko drugi blokira mostaje. Govnarstvo, bre. Žvalavo govnarstvo, ovaj. Ali ono što... znači taj whataboutizam koji su razvili dobro, to je potpuno neverovatno. Koliko šljama, to je, znači taj šljam deluje na toliko nivoa, znači muka mi od svih tih govnara zajedno. I od onih smradova koji su zaduženi da truju po društvenim mrežama, I od ovih što sve živo besmišljavaju, sve živo moraju da ono, kak ta smrdljiva ogromna njihova mašinerija govnara, ono sa svih strana, tih ono što sve živo, kad god nešto krene pojave se ti neki ono ti klipovi u točkove ono pa more, kako oni to ne kontroliš jebe onda znaš sve da ni, po spisku onda znaš da ništa ne kontrolišu razumeš to je to ne kontrolišu to ti je jasno da, naravno, zato što tu puštaju razumeš svoje kerbere da laju jadni a jadni su bedni razumeš ali znaš da iza svega toga kada sve te svi ti relativizatori ti svi govnari ti svi kočioci ti svi što služe ne znaš oni što služe da pametne ljude od ideje pobune pa, ti smradovi ti svi policajci moj prijatelj moramo razumeti ne možemo ovako što traže dlaku jajeta u svakom protestu te smrdljive smradine kako ih mrzim jebote znači kada to sve zakaže onda idu ljudi s čekićima I letvama da znači, kada zakažu kada ne znamo kako da vas kad ne znamo kako da vas obmanjemo onda vas prebijemo pazi oni su poslali organizovano u kolima ono službenim kolima poslali su ekipu poslali, da dođe koliko ih boli kurac da se prave da su nešto drugo poslali znači gradonačelnik Šapca ali, prednjačka smradina pošalje batinaše taj delije Šabac narko smradove sa čekićima sve, da ljudima lupaju glave su maskirane vam sve po spisku urine su maskirane, oči su maskirali da im se ne prepoznaju. Pa naravno, bre, pa, znači, pa jasne govna, bre, jedna nacistička govna. Ma, opet ja ne razumem, pazi, ti ljudi, izašao je da, svi su da udara ljude, izašao je da udara ljude čekićem, govno, bre, to su oni ubice Mačića, oni svi psihopate, pogledajte li klinci, ljudi. Gadovi, da. Zlo, čisto, da. Čisto zlo, znači to je, to s tim nema, ti nema ti pregovora nikako, to je ubica, da. To je koljač. To je silovatelj, bre. Ono, kakva, to je ljudski otpad, govna jedna. Kakav konglomerat budalaštine u glavi tog imbecila sa Čekićem, on izgovara jebo vas NATO. Znaš, ono ti... Ma on priča šta hoće da priča. On braj, stani, znaš, čekaj, znaš, on brani. Ljudi, on je došao da brani koliko vas interesne. Mrzim, koliko ono, vas mrzim, ne mogu da vam opišem. Znači, tinta, mrzim vas, vi mene ne možete toliko da mrzite koliko ja vas, zato što ja vama nisam uradio ništa nažao. Stoko jedna smrdljiva pogana. No, ne, jezivi su ovi, jezivo je, to prosto, znaš, ono, taj, ali on, mislim, činjenica da su oni došli organizovano maskirano sa onim motkama od 2 metra mislim to je jednostavno našim parama mlađe našim parama mi svi dajemo ovoj smrdljivoj četničkoj zlikovačkoj državi propaloj mrtvoj dajemo je pare da bi onda oni za te naše pare kupili kuvane motke ono jebenim narkodilerima da ude da razbijaju naše glave oni su evo ti uzmi čekić ja ću se dovesti službenim vozilom da izađeš odavde a ti gazi ove ljude bagerom pa kad se pobune onda će iza onak, znači da blitzkrieg varijanta su tank, a onda iza ide pešadija. Iza grenadiri, ono, da, da, jebote, ono... sa šipkama i sa čekićima. Ne, čekićem ali... na čoveka, da, jebem da, ti majku. Da, ono. Da, da, dobro. Da, prosto, znaš kao taj, ali onda, mislim, vidi. I kako bre ljudi, koliko ljudi, odakle više, ali, čekaj bre, odakle više ljudima. Ali dovoljno je samo ne razbežati se. Šta da diskutujem? Dovoljno je ne razbežati ljudi se samo. Razbežali. Jer to su pizdurine koje to su vidio. Da, ako, kako, čim su najs... Kad su čim ono, udari, šest bežani, udari onog jednog čoveka. Tako je. Udari tako. Onog jednog čoveka. Da, onog da, jednog da. Čoveka koji ima jednog 50 I nešto godine, koji neće pa da im se skloni. Neće, I onda udari tako, ne znaju, zbunili se, stali, umorili se. Zato ne, oni ne znaju da... Šta sada? E, mi ga udaramo, on se ne sklanja. On se ne sklanja. Šta da radim? Zoviš kodu da me pokupi. U svom pri
primitivnom mozgu ne može da obradi informaciju ukoliko ne ide po zadatoj putanji, a to je ja njega udaram, on beži. On beži. Znači on ne beži, a u pičku mači šta sad ja da radim. I onda zovi ovog. Mlađi, to su ljudi, kako ti kažeš, zvaničan grad Šabac je poslao. Ti ljudi su plaćeni po 1000 i 2000 dinara, da, to rade. Da, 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 to nije dnevnica koja dobije zavaljanje heroina. Ne vredi da dobije batine za to, to mi moramo isto znati. Znači, prvom prilikom kad mu neko uzvrati, taj će zbrisati. Čekaj, bre, čoveče, kako ovo što se desilo? Znači, vlast, Srpska napredna stranka, Aleksandar Vučić i njegovi svi sateliti, kao su šalje, poslali 32 fašistička gada, koji su ono kriminalci koji su ono i onda govori da je fašizam i onda mi slušamo ja ne znam kako je to moguće kako je bre to jebeno moguće ti svi ljudi tamo je bilo nekih ono 500 ljudi znači to su ljudi koji su šli da vam čekićem otvore glavu šta više ima da razgovarate s njima on mi od tada kad se to desilo do danas slušamo razne gluposti to bi ja ne znam čovječe kako dajte više da pobesnimo jebote ono ne znam stvarno više kako moguće da se o tome priča da to eto kao što je to se desilo eto i to i to se dešava znate šta se sve dešava šta se vidi bože šta se dešava da mislim ja iskreno ti kažem nisam stigao da pratim vesti ja sam gledao ono samo što sam želeo da vidim a to je na internetu ljudi ovo su najgori gadovi istorije našeg naroda ovo su najgori gadovi najgori jesu to su ozbiljni primitivci to nisu ono... ozbiljni primitivci mlađi to su zlikovci znači, koji organizuju primitivce to su Aleksandar Vučić Ana Brnabić Vučić to su zlikovci to nisu kao to su zli ljudi to što oni rade su... čin vele izdaje to što to, ti mlađu, prodeš to nije vele izdaje to je zločin jeste to je a ne pričamo što... njihovom dilu sa Rio Tintom i sa kome god još hoće prodati govorimo što su šta su oni pustili na ljude koji su došli da kažu što... da su protiv toga pa da pa to je užas ali hoću ti kažem da to što oni pokvareni, korumpirani, pokvareni, ali korumpirani ne bi radili da nemaju deal, pokvareni, jebote, to korumpirani je političar koji rasprodaje zemlju, truje okolinu i namešta bedu hiljadama ljudi je nekako, ne znam kako sad ovdje da objasnim, ali nije. Po pojavnom obliku je niži od čovjeka koji kaže, sada ovako, šta se, ljudi protestuju, zovi 32 narkokriminalca osuđivana, daj im čekiće i letve, stavi ih u službene automobile naše opštine i pošalji ih da ljudima koji se bune razbiju glave. Čekaj, uzmi buldožer, nekih pogazi. Pa da. Eto, to s takvim ljudima imaš posla. Pa imaš posla s takvim ljudima, a to rade zato što su napravili jako ozbiljne dilove. Ali s druge strane, ajde sad da ne izgorimo i da ne poludimo, jer kažem pa ti meni će ono iskočit će mi ono, iskočit će mi i pući će mi aneurizmu pa u glavi, ne treba da koju možda imamo. Ne treba da poludiš, znači ali, čekaj, pričamo. Organizujmo se. Jeste vidjeli kako malo, znači da sad da priča ne bi skrenula samo u ono luđenje na ove gadove, koliko je malo potrebno. Tu nisu bile ni zvanične stranke, ništa. Ovo su se bukvalno ljudi preko društvenih mreža organizovali i mi možemo sa relativno malo njih puno da uzdrmamo. Pa vidjeli ste to. Ne. Čim oni jednostavno izgube kontrolu, kad oni na ovakvu stvar puste, znači ti vidiš da su oni su se u subotu stvarno usrali. Da, oni su se usrali. Zato što je za prvi put za ovako oni vidjeli šta je bilo. Nisu stigli. Ljudi su se brzo organizovali, nisu stigli da ubace svoje kartice, nisu stigli da ubace četnike, nisu stigli da ubace ljude koji će to da odvedu na stranputicu, da ogade normalnim ljudima celu stvar. Sad to rade punom brzinom. Nemojte zaboraviti da na takozvanoj našoj strani, ovoj građanskoj, ima pun kurac gadova, naći ćete ih, njihovo radno mjesto je Twitter uglavnom i Facebook. Posao da skrnave, Twitter i Facebook. Da, znači ljudi koji treba da ti objasne zašto ne treba, da ti objasne naš tako. Ti to su ti neki veljanovski ljudi. Znači ti tako ti ono građanski demokratski forum i tako ti što će uvijek naći nešto da neostrašćeni. Sad nam trebaju besni i ostrašćeni, ništa više. Treba nam samo bes nam sada treba. A ne ono da neko smisli kako da smirimo strasti. Ono. Neću da smirimo strasti pred Čekićem. Pred Čekićem. Nema primjer. Ali nije sam pred Čekićem koji je poslat zato što je napravljen deal u kome... Ja, zar ti ljudi, evo, čak i nacionalisti, a pazi, ja ovo što ne pričam o ujedinjenju, ali realno imaš i on ima isti problem koji ćemo imati i mi. Sada ovaj put, mlađo, ovaj put se desilo da nisu uspjeli to da reći. Protest je bio spontan i pravi narodni. Znači, bio pravi narodni. Vidi, zato su se ljudi okupili tu Rio političku podelu. Rio Tinto mora da se spreči. To je poenta priče. Ne, to je najjako važno. Da se spreči kopanje litijuma. Pa to ti kopanje kažem, da. Da ne bi ovi napravili, znaš, ono, da ne bude ta varijanta, ono, naći mi nekog drugog, iz neke druge, neku drugu kompaniju. Znači, u Srbiji ne
sme da se kopali. Tako je. Ne može, neko ostane pod zemljom. Neko ostane pod zemljom, ne treba. Zato što je skuplja dara nego mera. Nema koristi od toga, od zemlje neće ostati. Ali mađe, ja moram opet da kažem, ovo je sve samo povodiš s kakvim mi jednostavno potpuno poremećenim gadovima imamo posla. Ti si vidio tu, to njihovo glupo orgijenje u Beogradskoj areni. Oni su, bre, čovječe, to je ludilo, to su bre, to ne znam kao je reč više da upotrebi. To je piramida. Koliko njih boli dupe? U firma koja ima ono udruženje. Ali radi se o tome da smo im opet prikazali da su oni stvarno, oni su koliko god bili monolit, oni su stvarno, taj monolit može se srušiti. Ma može, zato što on mora da navlači ljude gdje god dolazi, šta je tebi breče, što on nema. Ona i Šapca imao zadatak da pošalje 30 busa, 30 autobusa majmuna, a kako su majmuni bili zarobljeni, ono sat vremena nisu mogli stići, postojala je šansa da neće stići na žurku psihopatinu. Da. I onda su rekli mi moramo da zadovoljimo psihopatu, šalji ljude s čekićima. Tako je, to je naš psihopata će nas naribati, mi svi živimo u njegovom dupetu, šta ako nas iskenja. I onda onako šalji, razbije ljudima glave, moramo ići na psihopatinu žurku. Da. Razumeš? Jeste, i to taj ali opet ja moram stići tamo, razumeš? To je mislim on stalno razvlači snage s jednog na drugog. E pa sad front, ovaj put razumeš? Nije uspelo, ovaj put je bilo previše kratko. Desilo se to da je na kratkom da je na 65 mesta u Srbiji buknuo gnev koji je sve pokazuje da vidite kogod oni bili to, te njihove cifre prenaduvane. To su sve gluposti. Videli ste u Novom Sadu u Beogradu. Grupa ljudi koja zaista nešto želi da uradi, koja zaista ima ono čistog srca želi nešto da uradi. Će naći način. Oni ne mogu na to da odgovore. I onda kada, jednostavno to je ona priča što kao, ti uradiš nešto, oni na tebi to odgovore golom silom. Kad se dođe do toga, onda je čao. Yeah. Onda je čao. I jako bilo, meni je jako bilo drago da je juče se desilo nekoliko dobrih stvari. Jedno je bilo to akcijno jedinstvo. Drugo je bilo to nesektašenje, nestrančarenje. Uopšte, nekako mi se čini da su čak, i ono, ne bih ih pohvalim, ali čak mi se čini da je ovo, ja znam da je među tim ljudima tamo bilo i desničar, ali ono, ovaj put nisu desničarili. Znači, niko stvarno nije vukao ni na jednu, niko nije vukao ni na jednu stranu u smislu, znači, nikom, mogli su, oni su vrlo lako mogli da krenu da, ne znam, da dovedu 20 ljudi viče Ratko Mladić tamo i da se ljudima sve zgadi. Ali to nisu uspjeli da se organizuju. Da. Nisu uspjeli da se organizuju. To u subotu je stvarno bio jedan ono odole na gore organizovan ono što kažu Ameri grassroots initiative. Stvarno su se sakupili ljudi koji onako imaju neko iskustvo političko isključivo kroz te neke lokalne inicijative i slično. I oni su na to šta isterali, jesi vidio, no, isterali su neviđenu policiju tu sve što su nam sad dobili. Žandarmeriju, onu, mislim, onu najgoru. Pa hapsili su nam sad. Tukli su nam sad, znači Mirana su pretukli na licu mesta. To su panduri? Panduri su ga pretukli. Panduri su ga pretukli. Znači da mu je oko. Da, tukli su ga tam. Oni su zapravo, nikog od njih nisu ni priveli, samo su ih kao udaljili zvaničnog ono privođenja i pritvora nema određenog, samo su ih tukli. Sklonili ga u sporenu ulicu i istukli ga, ono, razumeš? Tako da, ono, mislim, znate da će to tako biti. Panduri su pretposlednja linija odbrane, jer postoji šansa da eto, kao, mislim, prvo, Aleksandar Vulin je za godinu dana u policiji napravio haos. A drugo, što je on za godinu dana, šta je uradio? Za godinu dana, kao nikad pre, policija ima neverovatan broj tog što se zove auxiliary police. On je gomilu neonacista, narkodilera i ostalih govnara zaposlio da budu spoljna policija. To ja to zovem levijatanizacija policije. Da. Znači svaki trenerkaš koji je ono koji je sa Ratkom Mladićem na usnama i sa ono kao gramom horsa za djelovanje u džepu. Nema četku, je sada možda i policajac. Da, kad nema je sada četku. Možda i deputizovani, razumiješ, deputizovani za slučaj toga. On njih jednostavno napravi, to je njegova zasluga i to je ono zbog čega se ovaj to je njegova, kako ti kažem, ono zbog čega je on sad važan, on je za godinu dana ministrovanja konsolidovao te ulične batinaške navijačko narko odrede, stavio ih je, slepio ih iz policije. Njihov posao je da zastrašuju po Novom Sadu, da gnoje i da prisajedinjavaju. To im je ono. Znaš, ali onda, kada ne tu, onda imaju četku da crtaju probojke, sutra dan će dobiti motku da udaraju nekog. Ono, nevjerovatno kako, znaš, kako su se potrudili da svako koji je levičan fizičkom nekom sukobu, koji da ga ne ostave da bude na našoj strani. Naravno, nego da sve nego takve ljude koji su... Naravno. Ali vidiš, ne uspeju uvek. Građanska levica na Bagerove proradila. Jeste. Znači, pošto mislim su svi batinaši kod njih, zaboravili su da ima, da je ostaje jedan lud. Ostaje jedan koji skače na bager i pegla gazioce ljudi. Da njega su, on, taj čovjek je sad trenutno u zatvoru. Ja mislim, to treba... Dragan Miladinović Crni. Da. On je trenutno u pritvoru. Onaj ko je došao da gazi ljude bagerom je slobodan, njega pitala policija zdravlje. 32 narko batinaša Delije Šabac ekipa koja je istrčala iz, kako se zove, iz crnih opštininih Škoda, niko nije u pritvoru.
Znaš, policija čak ne može ni da se pravi da to nisu njihovi. Policija se sklonila da im omogući nesmetan rad. Sreća rad domaćine, da mogli mi rakicu dati da, kad završe. Što je, mlađo, ovo... Znači, iza ovog ti je ubijanje ljudi po ulicama. Iza ovog ti je da idu krenu i da nas kao kerove rokaju za zid. Znači, sad kreće opasnost da nas svetiš kad on čim malo izgubi kontrolu. Čim ne, znači, on može da laže i da se pravi miran. Znate da tada najviše kuva. Da kada se pravi, kada ponavlja, ja se ne plašim, mislim da se plašim, ja se ne plašim, tad je usran najviše. A kada izgubi i tu verbalnu fasadu, iza toga je stari radikal koljač sa zarađalim kašikama. Mi ćemo doći do te faze i to je sad već sasvim izvesno. Pitanje je samo kako ćemo se za to pripremiti. Slušajte rođendansko izdanje emisije Alarm 29. novembar, dana Radio Republike. Velika radost u studiju. Onaj snimak sa službenim Škodama je prestrašan. Šta da radim, ja se onog plašim, jebi ga. Ljudi, možda, normalno da se plašiš. Znači, vidi, plašiti se nije... Onaj ko se ne plaši, taj poremećen. Hrabrost nije, ponovit ćemo još jedno, hrabrost nije nedostatak straha. Hrabrost je delovanje uprkos strahu. Svi normalni ljudi se plaše. Onaj ko se ne plaše nije hrabar, nego je poremećen. Znači, kada se nešto dešava da možeš da izgubiš zdravlje, život, slobodu, da ti povrede nekog ili tebe, znači to je, plašiti se toga je najnormalnije. Hrabrost je onaj moment kada ti kažeš ja sad zbog ovog što oni ovdje rade neću stati. Nego znam da ako im dopustim da urade ovo, sljedeći put je samo će biti još gore i gore i gore. Tako ću zaista postati njihov rob i živeću u senci toga što oni meni rade i biću rob tog straha. Vidjet ćete, naravno da je strašno kad se prvi put desi. Učestvovati u nasilju je uvek stresno. Ako si normalan čovjek, koliko god puta se našao u situaciji gdje se dešava nasilje, razaranje i nešto slično, ako si normalan čovjek, uvek će ti biti neprijatno. Znači, i prekaljeni borci, to je ono što čini razliku između ono, kako ti kažem, ludaka i nekog, uslovno rečeno, normalnog vojnika. Normalan vojnik ne voli da bude u ratu. Normalan vojnik voli da čak i kad je rat da ono da ne bude rat nego da bude znaš kako neko rekao rat je uglavnom dosađivanje kad nije dosađivanje onda želiš da je dosađivanje e tako da normalni ljudi žele da se vrate odmah na to dosađivanje čim se prekine jel znaš da trenutke dosade prekidaju trenuci užasa i jednostavno onaj ko uživa u nasilju nije normalan čak i kad je to nasilje pravedno znači nasilje ali bežanje od nasilja ide na ruku nasilnicima. Bežanje od nasilja ide na ruku nasilnicima. Svaki pacifizam ide na ruku nasilniku na kraju kraja. Kad smo kod nasilja vidjeli smo i ako spretne ruke policajaca koji se obračunavaju sa golorukim narodom. Da li su te izveri suzovac legalni? Jesu. Mogu da se kupe legalno u prodavnici, vi za njih nije potrebna nikakva dozvola. Možete da imate... E sad, objašnjali smo to hiljadu puta. Postoje situacije u kojima bilo šta može da bude preoglašeno nedozvoljenim, ne i nelegalnim. Na primjer, ti možeš da imaš suzavac kada si na ulici. Ja, iskreno, znate da ja nisam nijednom u svom odraslom životu izašao iz kuće bez toga jer jednostavno živiš stalno na meti budala i moraš da budeš spreman za to. Bukvalno jedini put kad sam zamenio jaknu sam najbu prošlo, onog u aprilu. Ne. Ali možete da imate to i to je apsolutno to je legalno. Naprimjer, ti možda imaš suzavac sa sobom kao sredstvo samoodbrane, ali recimo ako ulaziš na utakmicu, policija ima pravo ili ona redarska služba ima pravo da ti ga oduzme. Znači, postoje mjesta na kojima se ad hoc lokalno pravilo postavi kao više u odnosu na ono što zakon propisuje. Kao što možeš ti sa sobom, naprimjer, možda imaš skalpel sa sobom uvijek, ali kad ulaziš na utakmicu i nađu ti skalpel u džepu, uzet će ti ga. Ili možda imaš skalpel, inače svoj sobom neće ti ga dati da ga uneseš u avion. O tome se radi, ali u principu možete da imate kod sebe sredstvo da se zaštitite. Idu vremena u kojima će vam nažalost biti potrebna. Mislim da svako ko na bilo koji način misli se bavi bilo kojim aktivizmom ili su njegovi stavovi u javnosti poznati, bi trebalo da ima sa sobom sredstvo da se zaštiti. Jer jednostavno ova država radi protiv vas i želi da vas povredi ili ubije. Tako da morate da budete spremni na to. Žao mi je, to stvarno zvuči odvratno kad se kaže i jezivo, ali to je jednostavno tako. Nemojte sedjeti skrštenih ruku kada neko dolazi da vas povredi. To je potpuno suludo. Odmah svi na Instagram Ivana Jordan ima objavu u dresu prezimenjaka. Čitamo malo poruka, može? Video sam tu sliku, da, može. Sve ovo zbog toga što je psihopata obećao nešto Rio Tintu. Nije obično, nego uzeo pare. Znam to je mnogo... sve deo nekog dila, morate da razumete, oni vidjet ćemo koliko su dobili para za to da urade, da prodaju tu zemlju i koliko su zapravo jaki njihovi interesi da se učuvaju u toj podjeli novca. I ukoliko mi budemo dobro organizovani i ne budemo dozvolili da se tamo dešava, to je
tu čak tu nema veze, tu nestaju podele, sve drugo. Ti moraš za tako. Da, da kažem neminovne mlađu, vlast ima recept. Ma ima recept, ja znam, ali ja, ovo se čak ne tiče ni tebe. Aj sad ovako, da si tamo čovjek, da si tamo čovjek, znači, koji živi tamo na tom, da su otkupili sve kuće oko tebe. E, a što nego, izglasavaju zakon. Zato je i problem, što taj otkup ide loše. Oni su računali na ono Srbinsko-Kosovo fazon, pa da, prodaj mi odem, jebi ga se ne zajebavam. Ali je bila varijanta što... A nemaju ljudi gde da odu, bre, i neće da odu, bre, imaju varijanta je da za sada manje od jedne četvrtine su ipak otkupili. Prodali su neki ljudi, ali to je to je malo za ono što njima treba. I zato je sad i frka. Da su to ljudi prodali, pa ne bi niko pravio za... Čekaj, što bi oni usvajali zakon o eksproprijaciji nasilnoj? Pa ako ljudi hoće da prodaju. Pa naravno. Nego, ovaj kao tipa, to će biti one way or another. E sad naše je da napravimo da ne bude. Ti ljudi odande, mislim, kako ti kažem, to indirektno se tiče tebe i mene, direktno se tiče svih ljudi tamo, ali ti ljudi tamo se moraju organizovati, razumiješ, na isti način na koji su sprečili da gurnu reku u cev i na koji su ono izlomili to izvrebre, isprevrtali, to je jedini način, to je, ja ti kažem, to što oni rade, to što si prodao firmi koja će zagaditi i upropastiti sve tamo. Svesno za vijek, vijeko, sve što si to uradio, to je čin vele izdaje. To je vele izdaje, naravno. To je čista vele izdaje. To je ono za čega oni govore, vi ste izdajnici, ovo ne, ovo je vele izdaje. Jer ovo niko normala ne bi uradio. Ovdje u Nemačkoj nijedan Nemac neće prodati oni hoće ono ti kažu, firmu. Oni hoće ti kažu da kada kažeš Kosovo više nije Srbija vele izdaje. Ne, da, Kosovo ne. Možda više nije, ali tamo i dalje žive Srbi, i dalje želimo da im bude dobro, i dalje želimo, i to na kraju krajeva želimo da tamo ostane zemlja, da tamo ostane šuma, reka, planina, da tamo ostane život. Tako je. Znači, ja znam, izvinite, vi više volite, ako ste nenormalni, šta više želite? Kosovo sa Srbima nekakvo, makar i nezavisno, sa svim ono, kako ti kažem, ljudima koji tamo žive, ono manje ali više. Srbija to ne što, želi. Što vreme Srbija bude više protiču, živeće sve normalnije, Srbija, ukoliko ih Srbija ostavi na miru. Srbija a s druge, ne želi da Srbi na Kosovu žive dobro. Naravno. To je pojent. Želi da žive u tom nekom plaćeničkom vazalskom odnosu, da za njih ono... Želi da stalno bude tu sa područjem. Sitnim stvarima, tipa ne morate da plaćate dažbine, ali ćete da budete profesionalni Srbi, za uzvrat ćete da radite ono što vam mi kažemo. Oni moraju biti žrtve. Ima to je pojent. Država Srbija želi da Srbi Kosovo budu žrtve. Da. I da mi u statku Srbije stalno imamo njih takve u glavi. Tako je. Stalno tako da ih imamo takve u glavi. Ne žele da se tamo sredi. A s druge strane, daješ čitave, pađi, zapadna Srbija, to je ono nešto što je, kako je, zapadna Srbija je, da ne zvučim grozno, kao to je onaj najbolji deo Srbije, u smislu zemlje, u smislu, ono kao, zapadna Srbija je ona Srbija gde se ono kao, da je uvek bilo ekonomski bolje, razumeš, ako se može tako reći. Ono. I oni sad to hoće da jednostavno pretvore, da anuliraju, da zarad ono kratkotrajne koristi, tuđe. Zarad koristi njih pojedinaca, lične njihove, koji trenutne. Koji će tu da uzmu procente? Oni će uzeti procente odmah. Ja ti kažem, to je poenta priče, nema ništa drugo iza toga. Da. Ko bi razmišljao, zašto bi ti radili, koji Nemac će to uraditi? Pa ne, zašto će mi, ko, bilo koji više drugi? Volim nezavisno Kosovo koje je, nego površinu Marsa u Srbiji. Ali to šta to nije to je normalno, tako normalno čovjek razmišlja. Ali to nije odnos isto, to je kretinstvo, su oni napravili taj ne, taj narativ. Zato koji, i kažem, da, ali kretu, oni hoće ti kažu da ti ne možeš. Ti nezavisno Kosovo. Ja sam za nezavisno Kosovo na kom žive Srbi i ljudi. Ja sam za nezavisno Kosovo na kom se odvija život. A nisam za za integralni deo Srbije, ono oko Loznice, Jadra, tamo je ostalo, na kom, u kom nema života, mislim, u smislu preduzeće, u biološkom smislu. A preduzeće, stvarno, sportsko, Srpska pravoslavna crkva nema interesa da tamo, njima je važno, razumeš, da pastva da. Koja se, one, one koja plaća. Svi govnarski govor Porfirija. No, to je baš govnar. Nemojte, nema karamela, nemojte se svađati. Da, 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 šta nije prilič. Lepo, ima svetske sile, odmah ubaći taj govnarski zaverenički narod. Svetske sile koje prave sukobe su i ovdje umešale svoje prste. Jeste. Na koga si mislio? Na koga si mislio, Bradonju? Aj reci mi, na koga si mislio? Ajde da mi kažeš ko zakuva? One koje ko prodaje zemlju ovim stvaraocima površine Marsa? Da. Ovaj što blokira autoput, ovaj što ide čekićem na čovjeka koji blokira autoput. Koga si tačno mislio da zavađa narod? Aj mi objasni. Kako je to šupačko saopštenje najopštije moguće? I nemoj više ono, znači ne oglašavaj se. Znamo dobro da je uloga crkve svake na svetu, a srpske pravoslavne pogotovo znamo. Ovaj je da opravdava zločine moćnih ljudi i da nam sere u raju koji će doći tek kad crknemo. To je vaš posao. 9 je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. Definitivno su najveće zlo ljudi s bradom, popovi, četnici, hipsteri.
Ove, na silu se odgovara silom. Kako niste besni? Jebale vas pare zona komfora, kafane i sporta. Ako neko krene na tebe sve dok se povlačiš, nisi slobodan i bežiš, nego nisi ni bezbedan. Da. Ta ideja da ćeš, da ti ne treba sloboda da je menjaš za bezbednost. Pa doći će ti, uzet će ti slobodu i bezbednost. Ko menja slobodu za bezbednost, ne zaslužuje ni slobodu ni bezbednost. Ove, juče na protestu za čist vazduh je bilo neki koji su razvili zastavu o pravoslavcima koji štite životnu sredinu, nisam ni zapamtila kako se zovu. Kakva je to mentalna gimnastika da ne vidiš šta SPC radi na primjer Fruškom gorom? O, ne znate, nije to kompaktna celina, tu imaš i srpsku istinski pravoslavnu crkvu i te ljude koji, oni kad im treba da naprave mentalno premošćavanje nečega, oni to urade, oni su u fazonu, ja i dalje verujem u to SPC, nisu tamo svi takvi, zna, mislim, vernici su posebna vrsta. Vernik ima toliki kapacitet da sam sebe zajebava i samo zavarava da to jednostavno ne možeš nikada raščivijeti do kraja, uvek će naći razloga zato što proguta je osnovno laž, a to je da postoji Bog. No. A kada to progutaš sve ostalo ćeš dalje lako napraviti sebi u glavi da ovaj kako se zove da to tvoje mišljenje bude netako. Da, ali činjenica imate isti problem i ti i on sam. Imate, znaš, naravno, kad hoću, kažem, isti vazduh, hoću da kažem, sledeće što će režim da uradi, sledeće čime će policija i bija da se bave, udešnjavanje protesta. Usrali su svi zajedno, desilo se narodno samoorganizovanje koje funkcioniše. I sada, tu sad imaju problem, cijela politički mainstream, cijela politička klasa, a znamo ko je tu najgori, da ne pridemo se blesavi. Ovo je protest protiv SNS-a. I ono što trebaju svi levo nastrojeni ljudi u zemlji shvate, to je da ovaj put ne sme da se prepusti ta stvar tako lako. Znači, oni će sada da ulože puno para, puno truda, puno svega, puno sile, da protest ode u desno, da bi se opet ogadio nama, progresivcima, koji bi znali šta s tim da radimo. E sad, ovaj put ne smemo to da dozvolimo. Ne smemo na prvi beogradski sindikat sa razglasa da odemo uvređeni kući. Ne smemo da, ako nećete da ljudi šeruju Malagurskog o jučerašnjim događajima... Prvo razglas pa pustite tako muziku. Tako je. Ako nećete da ljudi šeruju Malagurskog i njegovo viđenje u jučerašnjim protestima, dajte svoje viđenje pa ćemo to šerovati. Svako od vas može da uredi nešto, mislim, ako ništa drugo, da ne bi stvar išla u pravcu. Prvo, zadešnjavanje nije samo nama politički gadno, nego vodi u propast protesta. Jer on kao ne može desnica da sklanja desnicu. Meni je jako drago da su svi popočeli da papagajšu idiotizam, da li im to rekao, ovaj, da li ih je to posavjetovao onaj, kako se zove, Izraelac ili ko već, koji im radi sve te, ovaj, koji im smišlja talking points, ali juče je krenuo narativ od Vučevića preko Brnabićke do samog Vučića, protest je organizovala ekstremna levica. To je super, to je prelepo. Da. Prelepo, ideja da predsjednik pominje postojanje ekstremne levice, koje naravno ne postoje u našoj zemlji, ali dobro, nema veze, neka to bude narativ. Možda misli na levicu zato što Marka, ovog Markova levica je organizovala za ustavljanje bagera. Pa to je, da, kažem, ne znam da li je bila građanska ili seoska levica, ali je radila. Da. Levica koja radi. Ove, hoću da kažem da radi se o tome da oni će sada pokušati, to je dosta debilno jer smrdi na trumpističku onu kao Antifa is behind every bla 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 bla. Odlično, neka to pričaju. To je super jer onda na taj način će se konačno mobilisati neki ljudi koji su do sad možda, znaš, ti ljudi levo liberalnih stremljenja kojima je uvijek bilo i ne znam ispod časti, neprijatno, gadno ili već da sa ne znam kakvim. Ovdje se sad radi o tome da mi ovaj put ne smemo da se sklonimo sa ulice samo zato što su na njoj i desničari. Ja ne govorim nikakvom ono savezu ili ne daj Bože, mi znamo ko smo i znamo, znači, ali pošto je tema takva, jednostavno konačno je vrijeme da sve što je levo i progresno na zemlji kaže prioritet je borba protiv SNS-a i koja uopće ne mora da se radi u sadejstvu sa desničarima. Nego jednostavno samo da se ne povučemo jer su i oni tu. No. Razumeš? To je nešto što možemo. Vucite protest u levo u svojoj sredini. Evo, znaš kako, u Novom Sadu, znači ljudi koji su bili tamo, koji su dohvatili ovaj, kako se zove, megafon, su ljudi koji su nekakvi, ne možeš ih nazvati desničarima. Znači tamo ko se čuo, čuli su se Pogačar, čuli su se, ovaj, kako se zove, Brković ekipa, to su fašistično mišni levičari. Razumeš? Ili ne, u svakom slučaju nisu desničari. Aktivisti. Nek su neki građanski, liberalista god, ono kao, u našoj Brown Srbiji to je itekako dobro. Nemojte tražiti nikakvu ideološku čistoću, nećete nikad dobiti u životu, a kamoli ne u Srbiji u kojoj je sve obesmišljeno i namjerno smućeno. Znači, nemate pravo da se... I drugo, nemojte po svaku cenu, ono što meni juče bilo možda najbolje u vezi subote. Najbolje je bilo to što je nekako bilo, sada ćemo blokirati Srbiju na sat vremena. Da vidimo pod jedan sami mi da li to možemo i pod dva da vidite vi šta mi možemo. Jer ono kao, uspelo je. Srbija je bila blokirana, svaka blokada je uspela. Nigde gde su ljudi želi da zaustave saobraćaj, saobraćaj nije tekao. To je jedna od onih stvari da ti policija ne htjela pomaže. Jer ti kad se negdje skupiš, skupi se i policija. Policija sama blokira saobraćaj, a ti hoćeš da blokiraš saobraćaj. Tako da to je nešto, to je jedno taktičko lukavstvo koje treba primijeniti. I šta je to?
Šta dobre, je to što je bilo pre, prelazak preko... Kad, nisu, kad ih nije bilo dosta, nije ovdje, oni su prelazili pešački krug. Preko prešački, da, to je stvarno jako dobro. A radi se o tome da, ono što je bilo najpametnije, bilo da je bilo, da, da imalo nekako, imalo je ono što odavno nisam vidio ni u jednoj od tih uličnih akcija, imalo je dobro osmišljenu celokupnu stvar, strategiju i taktiku. Znači idemo na sat vremena da pokažemo, ne sad da gnjavimo, kao uspjelo nam je pa ćemo da, ili kao sad ćemo svaki dan, ili da vraćamo se sutra, ili dolazimo sljedeće subote, ne treba tako, treba, treba da ide, znači ovo, pošto smo ovdje zbog zakona, znači cilj je da zakon ne bude usvojen, skupština ga naravno ispapagajsala. Ako ga Vučić zaista i potpiše, e, onda dolazimo opet i ne idemo kući. Da, da. Onda dolazimo opet, sad smo pokazali na sat vremena šta možemo, da vidite šta možemo, i mi sami da vidimo šta možemo, sad pošto znamo da možemo, i znamo šta vi planirate da uradite, dolazimo sljedeći put više nas, bolje opremljeni i ono sa većom odlučnošću i sa ista sa time da ne silazimo za sat vremena. Pa da vidimo kako ćete. Tako da, naravno, na ponovo zaboravite na podršku iz inostranstva. Zapad nas u ovom ne podržava. Naravno. Niko na zapad hoće ovdje da nam kopa litijum. Kina i Rusija će mogu da nas ne podržavaju ne zato što su ono i došli, nego njima isto, isti taj svima njima odgovara. Taj on svima njima isporučuje. Vučić ne odgovara jedino nama ovdje. Jel vi to razumete? Znači nemojte da tražite kad nas sljedeći put bude tukla policija, kad sljedeći put istrubate naš, to neće biti na BBC-u, neće biti na ono Euronewsu i na ne znam gdje to očekujete. Biće, naravno, nemačka liberalna i leva javnost će se u svojim ono medijima pobuniti, čuće se to, pa partija levice će to reći u Bundestagu i tako to. Državne politike tih zemalja se neće menjati. Oni su nam stavili Aleksandra Vučića, Kina i Rusija ga isto također tu podržavaju. Ne možemo tu igrati na nekom udrovanje da nekom smeta ili ne smeta. Da, ne možemo biti otpor, mislim. Ne možemo nije, to, znaš, to, to, to. Prošlo je to nije, vreme. Ne ponavlja se istorija baš tako. Ne ponavlja se istorija baš tako. Ali otprilike, to su neke stvari koje mislim da su važne za u buduće, da se zapamte. U narednom satu ćemo imati vremena samo da se pozabavimo jednom temom i naravno to će biti sujeverje vračara muškarca može da učini nesposobnim za seks sa svim ženama, osim sa onom koja je naručila bajanje. Alarm sa Mlađom i Daškom od 7 do 10. Jedna ili dve? Dve. Dve, a, još mi brzo prošli. Ramonsi nisam čuo. A, Ramonsi, da. Ramonsi su ti prošli. Ramonsi su brzo prošli dok su zavijeli na mjesec. Dale, prema verovanju, ova se vlaška magija teško skide i česti uzrok zločina. Dakle, iskoristivši priliku da seriju Crna svadba se okoristi za neki kvalitetan naslov i da ponovo izvuče priču o kojoj smo mi u CKM-u pisali još jako davno, a to je o vlaškoj magiji i o onoj strani... Ej, moram budem iskren, ja sam to da za FHM radio. FHM, za prvi broj FHM, to je bilo... Se. To je kad sam išao na studijsko putovanje u Ukrajinu. Izvinjam se, to je bilo za FHM-a. Da, ovo kako se zove... ono što... Ne znam, i jedan iz drugih smo pisali, pa mi se pomešalo. Vezivanje, na primjer, može da se obavi tako što žena svog usnulog ljubavnika pogleda kroz prsten umočen u menstrualnu krv. Da. To mi je najbolje što uvijek mora biti. Mene su oni tamo objasnili, jako bi volao da nastupim ponovo u kontakt sa tim likom. Paunom. S Paunom. Paun S. Durlić, legenda iz Majdnepeka, ne znam gde i šta radi, znam da je on bio onako baš, kako bi rekao, u ono vrijeme je bio njegovao je očuvavao priču. On je etnolog, on je da super lik, volio bi nadam se da je ono živ zdravi, da je okej, okay, da i dalje se bavi time. On je bio u to vrijeme u Majdanpeku direktor tog etnografskog muzeja, da. Koji je on je vjerojatno čovjek koji ima najbolju zbirku. Za mene vlaški autoritet najbolju zbirku tih originala, ma veruj mi da ima i te gluposti. Da mi je pokazao one sve džinđuve i artefakte koje je sakupio na terenu. Ovo ti je flašica za mrtvačku vodu, ovo ti je flašica za menstruaciju. Ovo ti je flašica za u šta se skuplja ovo. Ovo ti je vlaške sveće koje video sam špicu Crne svadbe. Da vidim da je glavni motiv ona sveća za pomanu. Da. Tu pomana je Dacia vlaška. Jeste, a si primetio da je i muzika Bilja Krstić. Pa dobro, da, ali tu je i mesto, ako postoji mesto gdje, mislim, naravno, da, jeste to sve malo onako senzacionalizovano sve, ali Paun ima i snimak prave Crne svadbe, naš iz 90,
9. 8. tako nešto, ono baš. To je baš ima gomilu tih ono seća se kad sam u njega uzeo te sve fotke, on mi dao te baš ono hard copy, znam se to posle vraćao. Al baš baš bi voleo da ponovo da ovaj oni garanca da ovaj bi veš, u to vreme garanti profitirao sad na ovoj komercijalizaciji. Da možeš nisi slika. Sad na licu mesta možeš da fotografiš. S druge strane moram ti kažem da ovaj prednost tog vremena kada ovaj se nije moglo ste ja pričao za najluđi kad sam ja uzeo sobu u hotelu kojem u hotelu Majdanpeku gdje radi samo jedan sprat imaju samo 4 sobe i imaju kao neku za specijalne prilike i mi jedno nas troje dolazimo mrtvi umrni kad smo došli mislim ko tu ćemo spavamo kontamo ko je sad kaže ona kao sve je zauzeto došli su neki Nemci tu da u Majdanpek nešto pregovaraju kao pa sam zauzeti sobe i ja kažem ja sam na zadatku i vadim moju izmišljenu FBI legitimaciju što se napravi u firmi i plastificiruje. I onda kao nazove neko kaže, ja sam kao, ja sam ovdje na zadatku i pokrivio nam da sobu. Dobili ste sobu, da je javno. Da je bilo interneta tada, dobio bi batina, ne sobu, zove policiju. Ne vjerujem da tamo ima interneta. Dobro, sada ima, ali 2000 i... Ko je to bilo, sedme? A šta da si... 2007. Nije bilo je. Da si, da ti je noć mume pa duri došla, razumiješ, drugačije bi bio. Šumska majka. Tako je, ovaj, kaže ovako da su... Inače, ovo je, sad kreće ovaj, Felton, dugo, davno zaboravljen. Forma Feltona? Felton, baš da, piše Felton. Pa ne piše, ali će jebiga. Izlaziti... Felton piše valjda još samo... Prvi deo. Znaš da ima Felton, deo, pa danas pa su u novostima. Pa izlazi u delovima, je li tako? A Felton mora da ima i... Felton ne mora, nije samo da je u delovima, ima i određenu formu. Pa dobro. Mora biti istorijska stvar. Da, dobro. Ovo je, da bi bilo Felton. Ovo je kombinacija menstruacije, alkoholizma i lupetanja. Da. Eto, to dobiješ. Ono. Ali uglavnom je... kako bi rekao? Ali interesantno mi što sad imaju tu kao komercijalizaciju... Bačina je plus alkoholizam plus... kako rekao, halucinacije. Kako rekao Paun, to je... da bi razumeo nas vlahe, mi smo ti opštiti sjebanje i saumiranje. Pa to je to. Jebanje, umiranje i cuganje. To smo ja čuo. Između cuganje. Između cuganje, da, da, da. To je bilo genijalno. Mnogi u nju ne veruju, neki tvrde da ne postoji, ali mnogi se boje utice tradicionalne vaške vlaške magije. Njena postojbina je homolje, a vračare koje upražnjavaju najbrojnije su u okolini Majdanpeka, Bora, Zaječara i Negotina. Njihovo umeće prenosi se sa kolena na koleno po ženskoj liniji, a osnova vlaška magije je uspostavljanje kontakta sa višim silama i preminulim srodnicima i njihovo pridobijanje za svoje namere. Znači ti da. Neka vrsta... Ali... Znači, čemu sve, to jeste teško, naravno, to je jedno primitivno sujeverje i praznoverje, ali ono što meni je bilo interesantno, znaš, tamo kad sam ja bio to radio i kad smo išli, posjetili smo dve vračare, znaš, te, me najbolje Pitija iz Rudne glave. Pitija. Pitija, kao proročica iz, iz Delfska proročica iz Rudne glave. I ona je bila, znaš, kad porazgo, kaže ona nešto, meni ona kao da ubija, kaže, ja onako smes, kaže, a, smeješ se, ti si iz grada, pametan. Da. Ja kažem, pa ću se nešto mi vršiti. Pa ne, možeš to da radi kad ne veruješ. Pa da, to je bukvalno ga objasni. Pa ne, može kad ne veruješ. Pa kad veruješ, onda se veruješ, onda radi. Je, da, onda baš ga objasni. Pa kad se usereš, onda ćeš napred sranje i se uplašiti. Ja, pa da, znaš, ali onda, znaš, super je to što... Krenuo uplašen da na njega bačena magija i krenuo da vozi u panici i ona slete si. Ali tu treba praviti jednu razliku između... Ima tu stvarno, tu imaš komercijale underground, da veruje ili ne. Znači, imaš likove koji su tu bliže gradu, koji su ti kad odeš kod recimo tog nekog izvikanog, imaš taj vlaški magi, vlaška maga, no, odlaziš kod... Vlaški mag koji ima kuću, koji ima auto od 20.000 evra, da, koji ima kuću, je psani lavići, 4 sprata, kuća, ono montažno, demontažno, mislim, objekat da, veća od osnovne škole. Kao kada sedi baba, ono, i kruni, i baja. A sad pazi, najluđe od svega, što kao when all else fails, ide se kod ove babe koja živi u kući u brdu iznad Rudne glave. Sad mi jedemo kod nje da snimamo i da pričamo s njom. I ovaj odjedimo tamo, može, oni se znaju, dođu ono, sve rakija sve. Šta treba da se radi, znači onda bi sad mi tu porazgovaramo, kaže ja sam izgleda ti ne veruješ, a meni kaže meni je bilo interesantno snimio bar nešto. I sad ona nam pokazuje kako upada u trans, mi je fotkamo. Ovaj bokica. I onda smo radili ovaj ovu kako se zove još smo tu išli tu u raseljsko groblje, tamo svako groblje super ilustracija. Da, jednu ali sumrak opičeš fotku sve je dobro. Što posle mi pričamo kad se vraćamo kući kaže pa si ti skontao kao kad je on pričao te svoje slučajeve, kao bio je neki momak što je, ne znam
nije mogao da se oženi, pa znaš, mislim, ona, ti vidiš da ona zapravo tamo i psiholog, mislim, okej, okay, jesto nadri, ali u principu u nedostatku bilo čega drugog, bilo kakve institucije, bilo čega, to je korisno, na jedan čudan način. Znači, kad ta žena koja nije srebroljubka, koja nije, ono, razumeš tu, koja nije cilj da se obogati, nije cilj da se obogati, ona ima neku vrtalu u glavi sebi, ne, ona sebi vrtala u glavi neku to što bi se rekla, ono, važnost, da. Ali da, tako ona njima... Seoski poglavica. Pa da, ali da, ona njima dosta zdravorazumskih savjeta kroz to nešto, znaš, ona njima kaže, znaš kako, na primjer... Ukloni magiju svraba ovim sapunom. E, recimo, a baš to, ajde malo recimo da se okupaš, pa da odeš u grad, pa da, ne znam, nađeš neki posao, pa da ćeš, pa da odeš tamo gde žene dolaze, pošto žena nema jebiga. A sedim i pijem litru rakije dnevno. Da, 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 pa da možda... I šta je problem? A ubaci mu par nekih forati, pa kad izađe sunce, tri puta izgovoriš, znači isto da misli da je magija. Pa mu kaže kao nešto, ovu vodu što sam ti sad uvraćala, to da piješ svako jutro, mislim, nema veze. Ali, ali da odeš i kod doktora. Tako zvani placebo domingo efekt. Pa da, kao popio, onaš, ali bi mogli da odeš, imaš u, ne znam, imaš u, u Negotinu, imaš specijalistu za to što zapravo tebe muči, a to je psorijaza. Da. Idi to vidi, ali ono, znaš, tako da može, može to da bude i onako nekako... Možda bude i dobro, mislim, na čudan način. E, ćemo samo kratko pakao vezanog muškarca. Kaže, vlaška magija preteče homeopatije i kvantne medicine. Vlasi muškarci uvjereni su da njihove žene i ljubavnice po savjetu vraća, ili same vraćane mogu da upravljaju njihovim polnom moći. Bila je posljedica magije ili samo autosugestije, ali u timačkoj krajnji česti slučaju da muškarci budu sposobni za ljubavni čin samo s jednom ženom, a da u pokušaju da imaju seks sa nekom drugom u potpu... ispostavi se potpuna impotencija. Koliko ljudi ne kapiraju da je... A znaš kad čovjek... A pogotovo stvari vezane za to, za sve Crven seksualno. Crven končić i kapljica krvi najjači su okovi za muškarca. Ne, ovi rekviziti najme najčešće se koriste u oduzimanju polne moći muškarca. Polno, mislim, ti kapiraš koje je to... Mm. Ono zapravo, moć tog, tog onog autosugestije, ubeđivanja samog sebe je pri, pri tim ono seksualnim stvarima valjda najveća. Ono. Ima sve što ima vezi s njima. Pa ima, zašto je to sve što ima vezi koren s njima. Svega i razlog na kraju. I, da. Znaš, ono kao, kontam da je Freud u pravu. Tako je. Ove, pri susretu se zagledanje... Aha, ako kažeš... Žena muškarca može veziti na daljinu i pre nego što su imali odnos sa njim. Pri susretu se zagleda u njega i dok izgovara magijske reči na crvenom koncu veže 10 čvorova. Pored konca i krvi vezivanje su često koriste i igle, različite trave, pa ovo ništa nije objasnilo. Znači mogli ste nabaviti jednu knjigu iz koje ste mogli sve ovo izvaditi lepo i opisati i ne i opisati sam postupak, pa da čitaoci kurira mogu to i da isprobaju. Sami da izvedu. A ne, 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 morate. Ne, super su mi te njihove, kako bih rekao, ti te pa može ih nazvati agenciji. Mislim, šta su obavezni sastojci vrađbine? Da, ovo treba da kažeš. Ima neka noću plakala, vrtao se sve u krv. Uvijek ima kosa, uvijek ima kosa, pa to što ta, imaš, krv menstruacija. Da, ali mora biti još nešto. Pa i obična krv može. Da, pa da. Onda ove, kako se, mrtvačka voda, to znači da je apad mrtje. Da, da, da. Ove, voda u kojoj su kupali mrtvaca. Mm-hmm. Pa onda imam kod kuće ovaj, doni flaške. I ostalo je još. Ja čuvam i dalje. Ove, u flašici. Onda, šta je jako važno, ove neke stvari koje on kao dodirivao, češalj. Mm. Ovaj, a pa što najluđe, se ispostavilo se kasnije sa razvojem nauke, to su to stvari sa kojih se najbolje čapa DNK. Što je sve kao personal object, stvari koje su... Daj mi nešto da je on kao treba mi pljuvačka, onda ne znaš, sve to tako, imate neki lud organski moment. Da oni kao, znaš, to je dosta interesantno. Pa to. Dobro, ali ima i nešto ono otprilike. Naravno, oni to sve kora drveta, noga od svrake. Mislim da ovde se ima tu vjerovatno, mislim, ima tu polnu moć. Osnovno je neko poganstvo naše. Polnu moć da uzima katabaza, vraća katamagra. Katamaran vraća. Katamaran. Kada se pojavi katamaran, odmah svi, svima se digne. A super mi je to kad idete tako u, u ciklusima, kao sad je zbog crne svadbe, sada ono vlaški, vlaši su all the rage sada. Ono. Sad je ludilo. Možda iskoristi sada, bre čovječe, da, da, da svoj, da, kako bi rekao, da, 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 svoj, da svoju stvar istaknu. Treba da pojačaju sad turistički potencijal je mnogo veći. A to stvarno može. Da, da, da. Mislim, da ne kažem ne? Sad, ne on smislu da se to sad nešto, nego mogli bi stvarno, mogli bi da poprave sebi život u smislu što je tamo sve stvarno jako zanimljivo, tamo je lepo. Mm. Tamo je lepo, tamo je jezivo, ali je lepo. I, i to sve njihovo, kako da, kako da nazovem, to sve njihovo, to, to voštano, sparušeno, tako, znaš kako je već ono tamo to, skrivo sam Vlaško groblje u Istočnoj Srbiji, u neko malo mesto, to je to je doživlje jebote, on razumije, stvarno je doživlje. I onda je ono, to, to može se napraviti, ne da bude sad, ne znam, da ga, to, da ga Disneylanduju. Tako samo malo da, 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 recimo,
lokalni ljudi zarade od recimo smeštaja i tih nekih ono klopa bre dobra je. Dobra klopa, dobra klopa. Smešti s pogledom na groblje. Da, konkretno da. Budite vi Dylan Dog. Pa budite vi Delamore. Delamore. E, vola bi ako nešto izvuku iz toga, mislim stvarno ono nekako može se napraviti da bude okej, da ne bude ono. A mogu da izvuku jednu dlaku pa da ubajaju. A to je Jet set. Jet set. Jet set. Kaže, ima na YouTube-u snimaka isto etnografski crne svadbe iz 60-ih, da je televizija Beograd snimala. Aha. Moram to pronaći. Pa jel se vidi ovaj... Ja sam video iz 90-ih, može, ja nisam siguran da je to bilo... Mislim, ove VHS, ove što sam ja gledao, je bilo VHS kamera, ona... Jeste, ali pokojnik je malo ukočen. Atmosfera je malo ukočena. Da, atmosfera cijela. Da vidim to na YouTube-u. Uh-huh. A da vidimo mi pre toga teđe. Prevo mi teđe trse. Otkrio tajnu, Saša Mirković, od Popovića sam otkupio Lukasov dug od 650.000 evra i tako mu spasao stan. Da li si video, poskupili su sahrane 30% u Srbiji. Jebote, ne smije se više ni umjeti. Genijalno jebote. Nego sam treba ti kažem da je Aca Lukas. Aha. Aca Lukas je, gledaj kad iznosi svoj jasan politički stav na Pinku. Se ništa ne razumeš šta govori. On može da se pravda posle da on uopšte nije bio za ovu ekipu. Da je on, da on zapravo bio borac. Kad se promeni glas može kaže poslušajte ovo. Slušajte šta ovo. Ovo kad zapravo čujete da, šta je, kad raščivijete to, kad pustite. Kao onaj debeli Meksikanac što umira od smeha. Možeš napisati dole ispod što kod štitle. Bilo koji, da. Ali mi je bilo dobro kako su prekinuli ovi iz ovaj kako ovaj studio prekinuo kad je uvijek krenuo još je kao da se vidio, ja sam da se zna kad je krenuo ono da me andrira prekinuli su ga odmah. Ana primila booster, pevačica istakla, njena čerka Tara primila sve doze vakcina. E, jako je bila dobra Ana Nikolić što rekla, ajde bre primitivne budale. Ona. Da, baš ono, to mi je genijalno. To je ljudi koje najmanje očekujem. Ja ugode me, osjećam se nikad bolje. Ljudi, ne izmišljajte toplu vodu, vakcinišite se, šta vam je to teško. Želim vam svima da vas COVID-19 zaobiđe. Mene nije i neću ponovo. Mnogi će se postidjeti svoje komentare koje sada pišu ako im zatreba pomoć. Kaže, nemojte da jednostavno idite i vakcinišite se. Kaja Ostojić živi u dvorcu iz 18. veka. Ja sam oduševljen. Kaja gdje živi? Kako je to uspeo, čovječ? Pa zašto je ne bi uspeo? Pa mislim, znaš, ono... Reći ću ti zašto. Kaja, ono, kako je? Jeste i to, ali nije u pravu si, ali opet ima i drugih takvih majka. Pa znam, ali... Ne znam. Ali ona? A, dobro. A mislim, ako oba, pa onda... Pa, to ti kažem, dobro. Ko to radi, mislim, to nema. E, Ceca kupovala ukrase, pa zapevala. Šveđani oduševljeni pevačicama. Da, Šveđani, baš je bilo Šveđana na koncertu. Jako puno Šveđana. Šveđani u Švedskoj došli, ono gurali, se tražila se Švedska više. Da. Trudna Sofija u bikiniju Pogledaj kako izgleda, kako izgleda preskupa manekenka u podmakloj trudnoći, koja ja posle ne čak ni obilnog ručka. Aha, ova kao se... Sofija, bre, ova najbolja riba na svijetu, od Ljajića, bivša, to zapravo. To, nisu, ni, to nije trudnoća, to je ništa. Pa to ti kažem, znači pa ja posle, evo, da. Ja posle... O, posle... Pa pizza pačeta. Pa da. Posle pizza pačeta, od prilike. Dek je klanjeno na moje oči, postio je i razmazan i bajram. Dalilina majka potvrdila pisanje kurira. To je sad jako važno, znači da je Dejan klanjao. To je najbitnija stvar na svetu, jer samo tako može da ga... Okršaj Popovića i Stojkovića, misli se na Bosanca i Sašu Popovića. Dragan i ja smo mamuti. Pa si ti ovo mati. Bosanac, ja još nisam onemoćao. Slušaj, ovo jadnost. Znači, pazi, Miraš Korić mora da ovo ljudsko gumeno dete ovog Milana taj, jer ga Miraš Korić isto privodila k pameti. Pa Miraš Korić je normalno ovaj debil. Normalno ovaj debil, da. Milan isprozivao Miru zbog poziva na vakcinaciju. Blame me tvoga, blame. Šta je vama? Ono. A ovaj baš ima tu facu. Pogledaj tu facu žvalavu. To je ta faca. Ja znam istinu. Ne, ljudi, cilj je da se populacija smalji. Mm-hmm. Da vam ja kažem, ja sam čitao. Pogledaj, ali kad te, znaš što mi najbolje? Kad njemu kažeš ono, pogledaj nešto za ono kao neki zdrav razum, on ti govori,
Pogledaj ti doktora Stanislava Peščerevskog sa instituta za ono za jebo ja mater tebi ono preko interneta u ovaj u Sofiji šta je rekao. A čovjek je radio znači kao pa što Borko Tomović zajeban u celoj svadbi. Borko Tomović meni super riba. Pa jeste, Boga kako ovde zajeban. To je celo svadba. Nije se pogledao dve epizode. Mislim, ja sam gledao sam 10 minuta, teško je sranje. A ne gledam, pa na, ne moram gledam Larry David. Teško sranje, bukvalno, da, ne vremena, imam toliko dobrog sadržaja da ne mogu da se... Tako da ostaću, sačka će mi krudi prepriča, ako može bude imao imaš još nešto djeceta? Ne, više, i koga bo zabole više za djecet. Boli me grlo, aj zdravo. Aj zdravo. Oh, my dear friends, I'm so excited. Oh, what's gonna be tonight? Oh, I don't know. I don't know, but we will be the best. I promise to you, the best. Look at this, my lucky shoes. My lucky shoes, especially for Eurovision and my lucky suit. Svakog prokletog radnog jutra. Alarm! Alarm! Sa Mlađom I Daškom. Alarm! Oh, you touch my ta-la-la. Tekst čitali Mladen Urdarević I Daško Milinović. Majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my ta-la-la.